Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka. Ovo je jedna od onih posebnih emisija, evo i zašto. Osim što imamo prvu liniju odbrane zdravog razuma u studiju, moramo da vidimo ko je taj ko se igra sa našim zdravim razumom, pošto se mnogo igraju i sa osjećanjima, zloupotrebljavaju naše slabosti, a svako od nas ima te slabosti. Sad, da li je tu u pitanju zemljotres u Turskoj, pa svi sad pomažu u Turskoj, a niko ne pomaže državi koja je gore prošla, koja ima jednak broj poginule dece i tako dalje. Da li je u pitanju to što nas teraju da kupujemo, trošimo, zarađujemo na potpuno pogrešan način stvari koje nam stvarno ne trebaju, ali najiskrenije nam ne trebaju i ne zanima nas, ali nas na to navode. Da li imamo iskrivljenu sliku o svom životu, o svetu, o tome gde smo sada. Znam samo da ovi ljudi koji su u studiju imaju svaki dan sve više posla i obavezu koja je vrlo jednostavna, to je da se vratimo sebi. Međutim, taj put je vrlo težak. I ako mislite da se niko ne igra sa vama i da ste vi uspeli od toga da se izolujete, onda, što bi rekla reklama, posavetujte se ili sa farmaceutom ili sa najbližim teoretičarom zavere. Ne znam. Marko Braković je danas sa nama. Dobar dan, Marko, i hvala ti što si došao. Hvala na pozivu. Sve češće se koristi jedan izraz koji se tumači na različite načine. Ja ga neću prevoditi na srpski, nije pristojno. Zove se mindfucker. Šta su mindfuckeri i koji su aktuelni danas? Mindfucker? Da. Pa zapravo možda misliš više na one, kako se to zvalo, ljudi koji negde kreiraju određenu agendu, prvenstveno medijsku, a sad i vezano s digitalnu eru, u kojom se određena priča prodaje javnosti. Ako misliš na te. Na te. Pa dobro, to vidimo. Mislim, to je sad očigledno od prošle godine, od januara, je očigledno šta je igra i o čemu se radi. To se više i ne krije, tako da ta priča o tome da toga nema i da to mi sad umišljamo je onako, više ne može da se proda kao istinita, tako da ljudi koji prate situaciju, koji znaju šta se dešava na svetu i u nauci i u politici, geopolitici, geostrategiji, jasno je šta se dešava, ja više to i ne pričam. Ne komentariš više nekoga ko ne shvata. Prosto ok, ne shvataš, sve ok, ne razgovaramo više. To je problem. To je onda problem društva. Ne shvataš, ne razgovaramo više, to možeš ti da kažeš. Pa ne prate ljudi, kako ja da vam objasnim minhenski govor Putina 2007. Šta je minhenski govor? Šta je te godine uopšte? Ne razume ništa. Kako ja njemu da objasnim situaciju danas? Ako pričamo o mindfuckerima. A ako kažeš na pogrešnoj si strani i grešiš, onda ne ilaziš na šta? To je Zvezda Partizan. To je emotivna stvar. Navijanje je emotivna stvar i nećete ga ubediti. Jako teško ako nema u sebi neku želju da sazna, da nauči, da shvati. Džabe pričamo to. Juče sam baš okačio onaj status, videla si vezan za komentare na internetu. To treba ignorisati. Ne treba više ni brisati, jednostavno ne komentarisati. Ja već par godina to radim. Nekada kad sam bio mlađi sam se raspravljao, pokušavao da ispravim drinu, međutim nema svrhe to raditi. I onda radiš svoje kao da se ništa ne dešava. Imaš prava da se tako ponašaš, ali onda neko drugi treba da snosi odgovornost za iskrivljenu sliku i o životu i o svetu i o tome šta nas muči. Meni je stvarno čast i meni je zadovoljstvo što je Maja iz Kvjerta danas sa nama. Zdravo Maja, hvala što si došla. Videla sam i pratila sam na mrežama da pokušavaš da ispraviš krive drine, da pokušavaš da skreneš pažnju na ono što se zaista dešava u odnosu na ono što se plasira u medijima. Izgubili smo sebe, izgubili smo sliku čak i o tome kome je stvarno potrebna pomoć i na koga treba da reagujemo. Je li imaš ti tu dozu odgovornosti ili osjećaš da treba nekome objasniti da nisu sve žrtve u Turskoj i da nije Turska najgore prošla, da se dešavaju na svim nivoima ogromne nepravde? Imam ogromnu potrebu da o tome govorim. Između ostalog, zato sam i danas ovde, jel da? Međutim, naravno, ovo što je Marko rekao, ne možemo mi uticati na svako je na drugačijem razvojnom nivou i svačija svest je na drugačijem nivou, jel tako? I tamo gde smo mi nekada bili, neko je sada tamo, neko je mnogo ispred nas i mi također ne vidimo možda neke stvari, a ubeđeni smo da ih vidimo i da smo na pravom putu. Znači, ono što vidim kao moju obavezu kao građanin ove planete jeste da iznosim ono što ja smatram da je istina. I da na taj način možda će to nekome značiti, možda neće. Ako i to probudi 1% nekog ko me prati, sjajno. I to je velika stvar. Odakle misliš da imaš to pravo da vidiš šta je istina? Ta pravo nam je onako 90%... Pa to je ta stvar. Svako misli da ima pravo. Ja se nadam da se nalazim na pravom putu. To uopšte ne mora da znači da sam ja u pravu, jel tako? A što se razlikuješ od većine? Što se razlikuje od većine? Pa... Ali ti to govori nešto? Da li te koleba? Pa,
po nekakvim pravilima, to su opet nepisane pravila, ima jedna stvar, uvek se vratim na onu Sokratovu, znam da ništa ne znam, da li je to rekao Sokrat opet ili ne je plasirano da je to rekao Sokrat, a rekao neko drugi, to je sad opet ta stvar, mi zaista ništa ne znamo, a mogu samo o tome da govorim, ja ništa ne znam, ali po mojoj intuiciji, mom osjećaju, ja ću plasirati ono što smatram da je zaista istina i ono što je čisto. A samim tim je moja savest čista. Pa, ko prihvati, primeni, super, ko ne, ne, ko me ispravi i pokaže mi da sam ja u krivu, hvala mu. Izvinjam što prekidam, Paolo Sorrentino je rekao, svi su u pravu. I kad se to uzme u obzir, ta lična istina, nema veze, ona naravno da mora da zauzme stav u životu, nemaš bez stava da se funkcioniš. Tako da svako ima tu svoju ličnu istinu i besmislena je priča zašto ona je zauzela svoju istinu koju ona. A da ne može da se sazna ništa, ne može. To je još dublja tema. Imam i ljude bez stava. Ima to. Ali oni imaju stav da ga ne zauzimaju iz nekih njihovih alternativnih razloga i uverenja. Tako da svi su u pravu, nažalost. E pa nisu. Dobro. Sa nama je profesor dr. Branimir Nestorović. Bez ova priča ne može bez njega, jer on je uvek nasuprot tog stava. I onda nekako što kroz lični primjer, da, što kroz lični primjer, što kroz svoje, uvek ide uzvodno. I onda ako je cela struka na jednoj strani, on je na drugoj. Ako je cela država na jednoj strani, on je na drugoj. Ostatak, ja neću reći ko je podlegao mindfuckerima, ali molim za još jednu definiciju ovdje, da probamo da objasnimo ljudi šta su mindfuckeri i kako ti oni od toga što će ti prodati piće pa do toga kako ćeš da živiš i zbog čega ćeš i koliko da radiš utiču na svačiji život. Pa vidiš, kad je formirana psihologija kao nauka, a ona je formirana, to mali broj ljudi zna, kao odgovor na parapsihologiju. Znači, parapsihologija koja je bila vrlo popularna u sredinom 19. veka, gde su se ljudi bavili tim psi-fenomenima vrlo ozbiljno i vrlo ozbiljno iznapredovali u tom periodu vremena, ali tako, i to je čak objavljivano u ozbiljnim medicinskim časopisima. Recimo, na primjer, Lancet, koji je jedan od najčuvenijih medicinskih časopisa, imao radove o prizivanju duhova, spiritizmu i tako dalje. Onda je osnovana psihologija, kao što je alopatska ova medicina moderna, osnovana da suzbije homeopatsku medicinu, znači Američka akademija medicinska osnovna 4 godine posle homeopatske, da je suzbije u stvari. Ako to znaš, onda ti otprilike jasno šta se događa. I onda su Amerikanci psihologiju upotrebili u stvari za uticaj na mase, recimo, ajde da kažemo, mind control neki red. I to je ta statistička psihologija. Da oni u stvari gledaju koliko ljudi mogu da, na koliko procenat ljudi mogu da utiču. I to su ti čuveni Milgramovi eksperimenti, sada ne davimo ovde ljude. Najstrašniji eksperiment po meni svih vremena jeste onaj kad su, jel tako, dovodili glumca, pa su terali ljude da im daju elektrošokove kada on ne zna odgovor na pitanje koliko se ljudi udavilo na Titaniku i na kraju je u tom ispitivanju preko 60% dalo smrtonosnu dozu i na pitanje zašto su to uradili, rekao mi ovo što vodi ispitivanje. I interesantno je da je Milgram pošantrcao na kraju tog eksperimenta, njega su na kraju uhapsili i odveli. On je teo da prekine eksperiment, njegova žena ga je prijavila i tako dalje, jer je on pomislio da je Bog i da može da manipuliše. Taj eksperiment ima, taj kraj ljudi, ovaj prvi deo je pominjao, ovaj drugi kraj deo niko ne pominje. I onda su oni počeli ozbiljno se baviti time i to je došlo do toga, meni je pričao dečko koji se ozbiljno bavi time, 3000 ljudi u jednoj kompaniji u Disneyu se bavi bojama koje privlače klince do 3 godine da bi tako pakovali proizvode, slatkiše i tako dalje. I to je došlo do toga, prvo je to korišćeno u marketingu, a onda je došlo do ovog političkog marketinga i sad ovog najopasnijeg marketinga, a to je marketinga da nas ubede u besmislice. Kao što je, recimo, da moramo da jedemo insekte, da krave zagađuju atmosferu i proizvode previše ugljen dioksida, jer ugljen dioksid je toliko opasan da se u plastenike ubacuju ugljen dioksid zato što biljke bolje onda rađaju. Recimo, na primjer, ja to meni pitao neko, pa znate, ugljen dioksid, kažem, samo posadi više šuma, mislim, šta je sporno, mislim, je li tako? Biljke to koriste, ugljen dioksid plus voda, šećer, je li tako? Prema tome, to su sad ti narativi. I onda se to desilo da je taj politički, da kažem, marketing preuzeo sve sfere. Znaš, ali apsolutno sve sfere života. I ti sad više nemaš, ovi koji se bave marketingom to znaju, oni stalno prate, pa evo i vi gledate one share, je li tako, market share i tako dalje. To sad počinje da određuje vrednost ljudi. Je li tako? Vrednost ljudi. Pazi, imaš sad nova zanimanja, influenceri, tiktokeri. Znači, ljudi koji zarađuju novac na tome što nameću svoje mišljenje drugim ljudima. I to je po meni okej, ti pratiš koga ti hoćeš, ali naravno ima tu mnogo programiranja. Mnogo prediktivnog takozvanog programiranja. Znači, meni su Simpsonovi interesantni, koji su sve predvideli. Ali,
pošto sam ja po prirodi, kao što ti reče, uvek uzvodno, jel da? Ja sam pokušavao da nađem stare epizode Simpsona, njih nema. I pronašao sam objašnjenje zašto Simpsoni sve pogode. Oni ponovo snime epizode te stare, pa i prikažu. Pa su kao pogodili. U stvari ništa nisu pogodili, to je napravljeno pet dana. Pošto se nešto desilo, pa je lansirano. Jer ko se seća kako izgledao Simpsonovi 84. godine epizode? Gde to ima? Kako ću dođeš do toga? Nikako. To je to prediktivno programiranje, a onda to ispadne da sad iza toga je neka grupa ljudi koja vidi budućnost. Pazi, oni znaju šta će biti. Pazi, Trump će da, ne znam, leti, ima belu majičicu i tako dalje. I onda kreće to spinovanje, takozvano. I to je sad mnogo nezgodno zato što su Englezi pre, ja mislim, 5 godina ponovili Milgramov eksperiment. Sad je 82%. Znači, u zapadnoj Evropi je sad procena tih koji podležu, da kažem, propagandi, ne znam kako to da nazovem, mindfucku ili kako. To je eksperiment o autoritarnosti. Da. Šta se ljudi urade ako poveruje da je neko autoritet? A tad je bilo kritičko mišljenje za vreme Milgramovog eksperimenta. Danas je kritičko mišljenje u krizi i sasvim je logično da ljudi su još podložniji autoritetu. Tako da me ne iznenađuje ako je zaista ponovljen i ako su rezultati duplirani. Danas se ništa ne radi, a da se pre toga ne uradi detaljno istraživanje. Apsolutno. Danas ne možeš da proizvedeš i da prodaš jednu žvaku, da napraviš jednu stranku, da kupiš jedan stan, da se prvo ili odredi cena tog stana, a da se prvo ne uradi istraživanje. Da li je moguće? To su zapravo, izvinite se, prekidam, zapravo pričamo o spin doktorima, a ne o mindfuckerima, sad sam se setio pravog izraza. Spin doktors. Psihologija je najzloupotrebljenija u marketingu posle Drugog svetskog rata u Americi i to zakoni bihevijorizma i psihoanalize. Samo su ih primenili na marketing i dobili su ovo što Kolega Stojić kaže, prvo u prodaji, onda na berzi i na kraju je krenulo sa politikom i sada je u svim sferama života gotovo, apsolutno svim. Sad, pitanje je suštinsko, da li možemo da se odupremo tome, ali evo kako izgleda ta forma. Snimali su kada je stigla prva veš mašina u jedan deo Amerike i objašnjavali, jedna žena je pitala kako to radi, on je rekao na struju, ona je rekla ali struja je skupa, on je rekao pa dobro, ali vi možete da radite, pa da platite, da zaradite, pa da platite tu struju, ona kaže pa čekajte, onda će ona da pere umjesto mene, a šta ću ja da radim? Kaže pa vi ćete da idete na posao, da zaradite pare, da platite struju i mašinu, da ona pere umjesto vas. Što znači da je prvi sistem i prvo logično pitanje izgubilo na značaju i sve dalje od toga mi sad za sve imamo mašinu. Pre neki dan se jedna drugarica smijala zato što njena mama melje orahe. I, dakle, gubi vreme, gubi, a šta bi drugo radila? Da li je moguće odupreti se tome i saznati, a onda i sprovesti da živimo onako kako hoćemo? Hoću da živim sa čovekom koji nema puno para u kraju grada ili u selu koji nije atraktivan. Hoću da budem, ne znam, debeljko sa zelenom, da me ne zanima tuđe očekivanje i da ne može na mene da utiče marketing. Može, ali je to skupo, jako, da se dođe do tog stava. To zahteva mnogo rada na sebi, mnogo odricanja, mnogo suprotstavljanja ljudima. Može, ali teško. Još je ozbiljniji problem što da bismo internet, koji je stvarno riznica znanja, misli, stvarno čovjek koji zna da traži, može da nađe, danas lakše nego ikad. Ogroman je problem što da bi internet koristili pametno, mora budemo pre toga obrazovani. To je problem. Kad nema toga pre, džabe što neko može... Evo, izvini, vidiš. On neće znati da nađe. Imam 20 nekih proizvoda koje ja reklamiram. Ja nijedan, naravno, ne reklamiram. Ja vas molim da to kažete javno, zato što mi je stiglo još brdo mailova. Lečite šuljeve, odvikavate od cigareta, imate eliksir života. Molim vas da javno kažete. Vidi kako ljudi ne razumeju. Oni vide fotografiju, je li tako, i neki tekst. Mislim, napraviti, pa svako ko je malo pismen kompjuterski, znači napraviti profil, pa to je stvarno sekund jedan. Ustaviš koju hoćeš fotografiju, čiju hoćeš, mislim, i da napišeš bilo šta. Mogućnosti čak i videomontaže. Ja sam imao prilike da vidim jedan kratak klip u kom ja 30 sekundi nešto pričam, apsolutno nikad to nisam u životu. Znači, isekli su i izmontirali fenomenalno, ono baš profesionalno urađeno, na nekoj televiziji koja ne znam ni da postoji i tako dalje. Znači, ljudi ne razumeju šta znači digitalna pismenost. Oni ne razumeju koliko je lako manipulisati internetu. Da ono što vidiš prvo danas, pazi, ono što vidiš ne možeš da veruješ to što vidiš. Ne smeš. Mislim, to što si video da, ne znam, Biden drži govor, možda nije Biden, mislim, možda ni ne postoji, možda uopšte nikad nije bio tamo. Mislim, znaš da je bila priča da Zelenski je u Poljskoj sve vreme, da on uopšte nikad u životu nije bio u Kijevu, mislim, praktično da sve snimaju ispred onoga zelenog ekrana. Ljudi, znaš, nas čura strašno varaju. Mislim, to je u stvari suština priče.
kad gledaš one optičke, one takozvane, ono kako kažu, one zezalice optičke, mi zato što kao vidimo, skloni smo to da poverujemo. To što ti vidiš, to bre ništa ne znači, mislim. Pa mislim, to smo mi gledali ovde kad su bila bombardovanja, satanizacija, to sad gledamo s Rusima i tako dalje. Znači, to je uvek isto. Jedan broj, kod nas je malo bolje. Malo je bolje, mi smo preživjeli sve i svašta. Imamo iskustvo. Imamo neko iskustvo, nije baš sve tako kako je na televiziji, znaš, i drugačije je malo kod nas. Ali u zapadnoj Evropi, ti kad pričaš s ovim zapadnjacima, ja to stalno pričam, moja rodbina u Americi. Ovo što ja pričam, mislim, oni tu se smeju, oni kažu meni, kaže, ovo je Amerikanac, mislim, muž, moje svastike, kaže, ma dobro, kaže, ti si indoktriniran, kaže, ti ne vidiš istinu. Znaš, zato što, znaš, 50 godina slušaš jednu stvar. Mene neko pitao, vi verujete da je zemlja okrugla ili ravna? Ja govorim, nemam pojma. Ali kad crtam zemlju, ja nacrtam okrugu. Ne znam, me razumeš. Jer zato što su me tako učili 60 i nešto godine. Znači, to je suština ove priče, da mi zaista ništa ne znamo. A ono što mislim da je bitno da se napomene jeste da na ovoj planeti su uvek postojali robovi i robovlasnici. I nikad nije bilo drugačije. I uvek će tako verovatno i biti ako ne dođe do neke velike evolutivne promene, koje se ja nadam da će doći uskoro, jel? I da sledi jedna takva era. S tim što te priče manipulacije medijima, danas preko interneta, danas je mnogo lakše, mnogo jednostavnije, ali to je postojalo kroz celokupnu istoriju. Znači, od priče prodaje Da Vinčeve slike Mona Liza, koja je zašto je skočila njena cena, pa nadalje, i da ne pričam i ranije kako je bilo i šta se prodavalo, jel? Mislim, to je nešto što je prosto očigledno u prirodi čoveka i da robovlasnik... Ali u prirodi čoveka da bude rob? Jest. Jest, nažalost. Mislim da jest. Znaš, mogu da mi ispričam, to je istini događaj, mislim. Pa neće strah od slobode i to je zapravo to priča. U 17. veku se nasukao je neki brod na kome je bilo 4 čoveka. Na jedno malo ostrvo, neka Tristan da Kunja se zove, jedno ostrvo malo. Kad su došli posle godine dana po njih, jedan je bio kralj, a ova trojica su bile sluge. Onaj koji jači mentalno, on nametne ovim drugim. Ili fizički. Da, mislim, ili šef, ili kako god hoćeš, znaš. To je, postoji ljudi koji ne žele da budu lideri, koji ne žele da koriste mozak. Mislim, lakše im je, znaš, mislim, malo smešno zvuči, znaš, ali lakše je da ideš nizvodno, mislim, lakše je da ideš niz lako, mislim, konfornije je. A onda, nažalost, uvek loše prođeš, mislim. Moraš da prođeš loše, zato što robovlasnik ne želi da plati robu, mislim, ne želi da mu da prava, ne želi da mu da mogućnosti školovanja, znaš. I to je uvek tako bilo da oni koji su najmanje obrazovani, najsiromašniji, uvek podržavaju vlast. To je uvek tako bilo svim država na svetu. Pa zato što smatraju da su nesposobni... To što je lakše da neko drugi razmišlja za njih. Da. Pa to je ono što sam malo pre rekla. Najveći strah je strah od slobode. Znači, a svi želimo slobodu, je li tako? Svi kao težimo ka tome, mi želimo da budemo slobodni, mi smo ovo i oni tako. Ali ukoliko smo slobodni, onda imamo mnogo veliku odgovornost. Ako imamo veliku odgovornost, onda moramo da mislimo za sebe, onda moramo da razmišljamo, da budemo odgovorni za ljude oko nas. Ovako prepustimo svu odgovornost tamo u nekom Peri, Žiki, Miki, koji je neki alfa tip, jel? Koji drži sve u svojim rukama, vidi da to može da izvede najbolje. Ima precizne istraživanja. I odlično manipuliše svima nama ili većini. Ima li šanse da se tome odupremo, bar onda kad osetimo da smo loši robovi, eto tako? Da ima robova koji bolje žive. Prvo treba osvestiti da jesmo robovi, hteli to da prihvatimo ili ne, a onda kada osvestimo da smo robovi, onda da vidimo da li nam odgovara da budemo u toj nekom mentalitetu. Neće vam se dopasti odgovor. Ili želimo da idemo napred. Neće vam se dopasti odgovor, neće hteti da ne budu robovi. Ja se slažem sa Markom, većina želi da bude rob. Većini to odgovara. I onda im prosto i smeta kada se neko buni protiv njihovog idola. Da li je to predsjednik države, da li je to bog neki, da li je to ne znam ko i tako dalje. Znači, oni prosto moraju da nađu jednog idola ili više njih kojima će se klanjati i kojima će slepo verovati. Da li je to bila, ja se izvinjavam, Biblija nekada ili je to neka druga knjiga? Sunce, vetar. Pa sunce čak i jeste božanstvo. Sunce jeste bog. Sunce jeste bog, to je jedan pravi bog. Tako je. Možda jedini pravi. Možda jedini pravi, apsolutno. Paganstvo je najtačnije verovanje. Ali onda odredimo tako nekakve, onda se baziramo na nauci. Nauka je jako interesantna stvar. Evo, ja se bavim naučnim radom, pa mogu da kažem koliko tu ima igranja.
Evo, profesor Nestorović je spomenuo da, recimo, u Lancetu se ranije objavljivalo i o duhovima, o spiritizmu i tako dalje, i tako dalje. To je zabranjeno. Danas smo se opet vratili, recimo, na psihodelike, koje smatram da su jako interesantna priča. Možda ćemo govoriti o tome kasnije. Recimo, oni su stvarno bila jedna revolucija kada su otkriveni kao psihodelici, kada im si dao taj naziv, pre toga su bili, imitirali su, da kažemo, neke šizofrene, patološke, velike patologije u psihološke, jel? Međutim, kada se otkrila njihova moć, sve tamo negde do 60. neke godine, i radi odrađeno sa istraživanjem na najvećim centrima, videlo se da... Timothy Leary radio. Da, tako je, između ostalog, da imaju toliki potencijal da nas oslobode našeg ega, da mi izađemo iz našeg tela, da možemo da zaista sagledamo situaciju kakva jeste, da osetimo suštinu bivstvovanja. Ko smo mi? Da smo mi zaista LSD je zvanično sad odobren u Americi za posttraumatski stres sindrom. Jeste i psilocibin. Psilocibin jeste LSD, mislim, još nije. Radi se psilocibin, jeste amfetamin. Na John Hopkinsu dozvoljeno, mislim da je počeo da koristi. A ono što je interesantno, znači, zabranjeno su istraživanja kada? Znači, onda kada je Nixon, odnosno kada su Sjedinjenim Američkim Državama je shvaćeno da svi koji koriste LSD neće da slušaju, odnosno ne žele u rat. A tad je bio Vijetnam popularan, jel? I odjednom sva ta celokupna vojska i stanovništvo protivi se ratu. Žele mir, žele ljubav među ljudima. Smatruju da to nije pravedno, da nije u redu i tako dalje. I onda šta rade? Zabranjuju LSD, psilocibin, meskalin i sve ostalo kao teške droge koje nas mogu ubiti. Dobro, sad to je velika tema. To je mač sa dve oštrice, naravno. Svaki psihodelik je mač sa dve oštrice. Znači, LSD je bio lek. Bio je lek koji Sandoz proizvodio. Do 68. godine je bio lek koji se prepisivao za lečenje šizofrenije. Ne samo to. 20 i nešto godine je bio u prometu, Sandoz ga proizvodio. Tako, da. Jako se dobro pokazao kod zatvorenika i kod alkoholičara. To se sad opet vraća. Oni opet dolaze do istih istraživanja. To ja se znam već 50 godina da on pomaže kod tih stvari, kod depresije. Tom drogom se leči zavisnost od droga. Ali zapravo svi psihodelici leče od bolesti zavisnosti. Nije droga, zato što nije adiktivan. Nije sam po sebi, ali može da izazove psihozu. Pa dobro, psihička. Tako da, to je sad veliko pitanje. Problem sa tim je sad, zapravo on je pušten u promet od strane CIA. Nije su ga oni zabranjivali, nego su ga oni pustili da vidi šta će da bude. Oni su ga pustili kad su videli reakciju, oni su ga povukli. I kad su radili istraživanja na agentima KGB-a da vide da bude serum istine. Jer su mislili kad se čovjek razlabavi u svom psychedelic tripu da će on sve da priča. I čovjek i deluje kao da, ne znam, niste uzimali, ti jesi. Misli su da će ljudi lako da se otvore, što jeste djelomično tačno. Međutim, pokazalo se da ljudi dalje imaju neku vrstu kritičkog mišljenja da ako ih vozi na dobar način, ne pada im na pamet da pričaju stvari koje ti hoćeš da čuješ. Naprotiv. I veliki broj KGB agenata nije uspio da bude obrađen. Najlaz deo. No, shvatili da oni ne mogu da je koriste u vojne svrhe. Što se naroda tiče, on je zabranjen djelomično zbog ovoga što ste vi rekli, djelomično što stvarno ne možemo ga dati ljudima jer će 15% da se ubije s pravom. Nije, to je sve tačno. Ali veliki problem je bilo zato što više nije mogao da se uradi. Zavisi od doze. To je ozbiljna droga. Zavisi od doze, do 25 mikrograma sigurno. Mikrodozing, da. Deozno je zavisno. Ali da ne širimo sad priču, znaš, da ne ispadne da propagiramo LSD, znaš, mada je to psilocibin je baš interesantan. I meni psilocibin je drago. Ne bi sad širio priču. Ono što je poenta priče jeste da, ja sam, meni je bilo interesantno, znači, od svih država, Kanada je najviše maltretirala svoje građane u toku COVID-a, ali tako? Jeste. I dalje trebali. I onda su bili izbori za koga su glasali? Za Trudeau. Za iste. Koji ih je maltretirao? Ali tako? Znači, čovjek bi očekivao da građani koji su bili zatvarani, maltretirani, mislim, svašta im se događalo, prisilno vakcinisani, rekao bi, sad ćemo se pobuniti, glasimo za nekog drugoga. Ne. Ovo ga znaju. To je onaj stokholmskim sindrom, ali tako beš? Oni znaju šta ovaj radi, razumeš? I čuti možda dođe gori, ta čuvena rečenica. Ovoga znamo kakav je i nije loš, opet na kraju jeste, sve nas maltretira, opet plata stiže i tako dalje. Znaš, ona neka... Ljudi ne vole promene. Mislim, to je valjda potpuno jasno. Znaš, ne osjećaju se komforno... To potpuno se slažem s njim. Ljudi vole budu robovi. Ne vole da izađu iz zone komfora, da rizikuješ, da promeniš posao, pazi, da promeniš mesto boravka, mislim. Ja ovde pričam 5 godina, prodajte stanove, bešte negde u prirodu, razumeš, ovamo, namo, polko je. Jedan broj jeste, postoji jedan broj, ali malo je to, mislim, znaš. Ljudi kupuju dalje stanove u Beogradu, ne razumeju šta će se dogoditi, vrlo brzo. Mislim, uopšte ne razumeju, mislim. Mislim, ljudi ne razumeju, mi se nalazimo na ivici ambisa, stvarno na ivici ambisa. Mislim, ne znam da li ljudima je to jasno. Znači, preti nam ozbiljan rat.
Znači, zašto niko ne kaže da su Rusi pre 15 dana doneli odluku da sledeći 30 meseci prelaze na ratnu ekonomiju, da će mobilisati 3,5 miliona ljudi, da su sve ove, svi ratni brodovi naoruženi nuklearnim bojevim glavama, mislim, i tako dalje. Mislim, treba ljudima reći da bi znali da ne troše pare da kupuju budalaštine, mislim. Da ne troše pare na budalaštine, nego da kupe nešto što će stvarno trebati. Kuću i zemlju. Kuću i zemlju da proizvode svoju hranu, da imaju negde blizu izvor vode, razumeš, i tako dalje, i tako dalje. Da se fokusiraju na nešto čega će moći da žive. I kravu da proizvode ugljen dioksid. Ovde su svi zaboravili kao da je to bilo pre milion godina. 2008. je bila ona velika ekonomska kriza, ali tako beš? Ja sam nekim poslom išao na Airport City, mislim, mrzimo ime, mislim, u sred Beograda Airport City, mislim, valjda ima neko srpsko ime za to, ali dobro. I one zgrade prazne sve. Samo jedna, ono, gde sam ja išao, jedan sprat osvetljen. Pitam ove dole, obezbeđenje, kažem, oni kažu, to sve pozatvarano, to su bile neke agencije, banke, Bog te pita šta, berza, to je sve zbrisano u jednom trenutku. E, ljudi znaju da je prekjuče američka berza definitivno pukla. Zna to neko. Što to niko ne kaže na televiziji. Ona je već 6 meseci bear market. Bear market znači da je bankrotirala. Je li tako? Ali i u tom bankrotu oni nešto rade, nešto obrću. I prekjuče je bio najstrašniji pad koji postoji svih akcija, mislim, katastrofa. Znači, to treba ljudima se kaže. Ne da se zavaravaju time. Lakše je da ne slušaš teške teme. Ja to priznajem. Ja tako kad počnem, onda i moja žena kaže, ona nešto veselije, razumeš. Sve ja to prihvatam. Ali to što ćeš ti da ignorišeš problem, kao ja to stalno pričam, to je kao bolest. Ti možeš da ignorišeš bolest, ali ona neće tebe da ignoriše. Na kraju ću da umreš. Moramo sada na reklame. Ovako, u nastavku, šta je to što može da nas otrizni, nekoga otrizni smrt bližnjeg? Češće ljude otrizni smrt nekoga sličnog njima. Misle da su bili bliski, u stvari je samo sličnost. Sve češće dobijemo onaj papir na kom piše da neko ima rak i to neku vrstu koja se ne leči ili se teško leči. Da li bar u tom trenutku promenimo kako živimo, u stvari za šta živimo? Ajmo na reklame i onda nastavljamo ovu emisiju. Dakle, cilj ove emisije je samo kako da se vratimo sebi dok još imamo kome ili sačuvamo nešto pameti u glavi. Prvo, zašto se ne držimo toga? Zašto onda ne ostanemo tu? Hoću budem sa porodicom, raduju me male stvari. Kako se tako brzo opet pokvarimo? Pa dobro, kako ko? Smrt je ono što kažu life changing, iskustvo, svakako. Mislim, ima veze i s ovom što smo pričali vezano za droge, malo zbiljnije droge, ayahuasca i druge, njihov smisao i, ako se može univerzalno reći, bi moglo biti to suočavanje s konačnošću iz dva razloga. Prvi je taj da se čovek shvati da je konačan, da živi malo život kvalitetnije i ispunjenije. A drugi još bitni razlog je da mu se ego spusti. Jer se time spušta ego, jer iz posebnosti poštuje se običan, što je okej skroz. Svi smo mi obični. Izvinjam se, ayahuasca ne služi da bi nam pokazala smo konačni, nego da bi nam pokazala smo beskonačni. Ali da je konačno naše telo. Na telo mislimo. Na telo mislimo. Posle to sad, da smo svesni, nismo. To je pitanje. Nikad telesno nismo. Tako da mislim, to je dobra stvar da se čovjek suoči sa malo svom običnošću, da ne bi imao ego, jer suština, ovo što smo pričali opre, kako da se sistem promeni dok postiče u kapitalističkom smislu narcizam, egoizam i ličnu posebnost, ne može da se promeni. Prosto to vidimo na društvenim mrežama, vidimo i u ekonomiji samoj. Jedino kad nestane nafte, ako si ikako dođe do te civilizacije tipa 1, mi smo sad ta nulta. Civilizacija tipa 1 kada resursi budu beskonačni. Kada resursi budu beskonačni, neće više biti imperialnih ratova. Jer svako ima sve. Rat kreće bilo koji, bilo kada, kad ja imam nešto što ti nemaš, a neću ja ti dam. A znaš šta je najgore? I ti neće da mi prodaš, neće da mi pozemiš, a mora da otmemo tebe. To je rat. Svaki rat ima istu doktrinu. A to je da nekom nešto otima što njemu treba, ovaj mu ne da ili neće da mu proda. Kao i ovaj rat danas. Kada ne bi bilo toga, znači nemamo kapitalizam, nego neograničene resurse, da li sunčev, da li prirodni, da li nekim trećim načinom, onda će se možda doći u situaciju da ljudi ne budu kakvi su danas. Jer ljudi obrazuju sistem. Ali resursi su beskonačni. Ljudi u sistem. Sada da kažem. Resursi su stvarno beskonačni. Ali ne možemo da ih još uvek. Ne, mi koristimo pogrešne resurse. Ali ih neko privatizuje. Mi ne možemo da dospemo do neke stvari zato što nekom odgovara da to drži pod svojim. Naravno. I sad imamo problem i sa vodom i sa ovim. U stvari distribucija. Da, da, da. Distribucija je problem, ali toga imamo. I kad bi stavio sve ljude na zemlji na jedno mesto, to bi bilo manje od 1% površine zemlje, zemaljske kugle. Kao prenaseljenost, pazi. Amazonija nenaseljena, mislim, Sibir nenaseljen potpuno. Jesi, ako ih nasele, odnosmo mi. Ako nasele Amazon. Dobro, Šumadija, Kanada, bilo bi zgodno. Ali kada zamislite bi milioni naselili ta pluća planete. Novi Zeland, isto. A to nisu pluće planete. Amazon? Pluće planete s okeani.
planktonik, kiseonik. Dobro, to ne može da se naseli još uvijek. Rekla si upravo jednu vrlo zanimljivu stvar. I to bi nas možda negde pomiralo i vratilo na ideju kako i šta treba da radimo sa sobom, a to je da jesmo beskonačni i da si ti upoznata sa načinom kako saznajemo da smo beskonačni. Samo je ovo telo takvo kakvo je sklono truljenju, propadanju, oročeno. Samo toliko. Samo toliko. Sveća se kad sam bila kod vas u emisiji, prošli put pričali smo, dotakli smo temu smrti, pa je neko rekao, a ne smrti ili tako nešto, pa sam ja rekla, ne znam da li se sećate, mislim, niko se od ovde neće izvući živ. Mislim, mi smo rođeni da bi umrli. I život bez smrti ne postoji kao ni smrt bez života. Mislim, to je jedna ista priča, jedna ista stvar. I sad kroz ovo sve što se dešavalo sa COVID-om, između ostalog, ja sam u jako kratkom periodu, poslednjih godinu i po dana, izgubila i muža, koji je moja najveća ljubav. Znači, u jednom danu izgubite neko ko vam je sve. A jako kratko posle toga i oca, dakle, dve značajne muške figure. Međutim, mislim da nisam imala taj, nazovimo, trening ili sagledavanje života i smrti na način koji sam spoznala u mom životu u amazonskoj džungli, ne znam kako bih ja ovo preživjela. I shvatila sam da u zapadnoj civilizaciji je smrt jedna ogromna tabu tema. Svi se plaše nečega što je neminovno, znači tog raspadanja, ostavljanja tela. Znači, možemo da izaberemo da ćemo verovati ovo ili ono. Istina je da niko od nas se nije susreo sa nekim koji je umro, pozdravio se, popričao i pa možda u izmenjenom stanju svesti da, ali ovako, dakle, nemamo te neke da nazovemo dokaze. Dakle, biramo šta ćemo verovati. Međutim, taj život tamo i ta spoznaja da smo beskonačni. Možete nam pomognete kako se do toga dolazi i da li je u skladu ili u neskladu sa idejom pravoslavlja? Što se tiče pravoslavlja, ne mogu da kažem ništa. Mogu da kažem ovako jednu stvar. Animizam je prva religija na planeti. Znači, to je narodna religija. Narodna religija postojala i na Balkanu, postojala je bukvalno svuda. To je obožavanje, ovo što smo sad pričali, da je sunce naše božanstvo, naš bog, koje faktički jeste. Iznad sunca ima nešto drugo, treće, peto i tako dalje, ali ono je ono što nama daje energiju, daje nam život. Bez sunca nema života, je li tako? Dakle, nije to neki čika ili ne znam ko ili itd. itd. Da li će se to manifestovati kroz neke drugačije energije, pa nam treba da u to verujemo, to je druga stvar. Znači, ne bi ulazilo uopšte u priču bilo kakvih religija, naročito ne oni koji su pod upravom nekakvih institucija, jer sve što ulazi kroz neku instituciju počinje da menja svoj sastav, odnosno da menja svoju suštinu. Mislim da i pravoslavlje, uopšteno hrišćanstvo, je jedna predivna religija koja je trebala da nam pokaže šta je ljubav i šta je žrtvovanje, šta je ponovno rođenje, odnosno ono se bazira na vaskrsenju, je li tako? Međutim, naravno, kada nešto uđe u institucije, ja mogu ovdje da govorim o katoličanstvu i priči šta se dešavalo u Americi, je li, kada su kolonizatori otišli tamo i poubijali sve sa krstom u ruci i mačem i, mislim, naravno nisu prošli. A šta je onda to u Amazonu? A u Amazonu ili uopšteno u svim ovim našim religijama, svetskoj religiji, ajde tako da nazovemo, to je ulaženje u izmenjeno stanje svesti, odnosno prošireno stanje svesti. Ono služi da bismo mi spoznali, nazovimo sebe, da bismo spoznali svet, da bismo spoznali da smo mi i sve i ništa. I da bismo shvatili da je sve prolazno i da je sve sada i da ne možemo živjeti ni u prošlosti, ni u budućnosti, jer ni prošlost ni budućnost ne postoje. Znači, postoji samo ovaj sada moment ovde i to je jedina stvar i jedino što je bitno. Ovaj naš razgovor u ovom trenutku, ova čaša koju ja dodirujem ili mislim da će za 5 minuta biti nečeg ili neće, ili da li ćemo biti na nekom drugom mjestu ili ne, ne znam. Izmijenjeno stanje svesti, odnosno prošireno stanje svesti, moram kažem, izmijenjeno stanje svesti je uglavnom se smatra patološkim. Znači, izmijenjeno stanje svesti je i kod osoba koje imaju neke psihološke ozbiljne probleme, znači govorim o psihozama kao što su schizofrenici ili neki drugi sa nekim jačim psihopatologijama, ili također izmenjene stanje svesti spadaju i uobičajene neke situacije koje se nama dešavaju svakodnevno, to je upadanje u san, buđenje iz sna, jel to je sve izmenjeno stanje svesti, znači u tom momentu. Depersonalizacija, derealizacija. Da. Međutim, kad imamo prošireno stanje svesti,
E, to je već jedna druga priča, to je ono što se ulazi sa enteogenima u Amazoni konkretno ili uz ritmičko posebno disanje koje nas može dovesti u to izmenjeno stanje svesti. Recimo, pojačana aerobne aktivnosti dovode do proizvodnje endokanabinoida u našem organizmu, što nas oslobađa pre svega velikog stresa na prvom mestu, a relaksira i dozvoljava, daje nam mogućnost da vidimo izvan našeg tela, izvan ličnog. I u tom kontekstu se pojavljuje u okviru škola psihologije i transpersonalna psihologija. Šta je to? Koja je, transpersonalna psihologija je takozvana četvrta sila, je tako nazovemo. Prva je bila behavioralna, znači prva škola. Psihoanaliza, behaviorizam, holistička. Onda i posle toga je bila psihoanaliza, naravno, odnosno da kažemo škole koje upadaju sve u psihoanalizu. Treća je bila humanistička. Iz humanističke nastaje transpersonalna i to se dešava negde 60. godina prošlog veka. Zapravo 66. godine je bio održan jedan kongres, ajde tako ne zovemo, u Esalenu. Esalen je jedan centar u Kaliforniji gde su se skupljali svi humanisti i razni drugi kojima je to bilo slično. I na tom kongresu se pojavio i otac Geštalta, Franz Perls, Perls, da, koji je došao i prekinuo čitav tu konferenciju tako što počeo se baca po podu i da priča: ti si moj tata, ti si moj tata, ne znam nje šta. I onda su se bili onako šokirani, pa čoveče, došao si bio na sred kongresa i šta radiš? Ali mislim, dobro, on je bio sklon psihodrami, pošto između ostalog završi teatar i tako dalje. I u tom momentu jedna grupa se izoluje, to je bio poznati Antoni Sutić, o kome se tako malo govori. To je jedna izvanredna ličnost koja je, nažalost, bio tetraplegičan, mogao samo da pomera 3 ili 4 prsta na levoj ruci. Jedan briljantan um, koji on zajedno sa Abrahamom Maslovom kažu: čekaj, ovde, znači, imamo problem i sa humanističkim pristupom u psihologiji, jer je toliko ego ubačen u to. Hajmo da vidimo šta da uradimo i kako da pomognemo ljudima tako što ćemo izaći iz ega, izaći iz ličnog. I to je zapravo to transpersonalno. Jel? Odnosno, opet se, u stvari, vraćanje na ono što, na ono što je Amazon pričao od početka. Tako je. Sada, ako izađemo iz tog ličnog... Nisi dobar džak. Ja sam pričao u prošloj emisiji o transpersonalnoj psihologiji, kako od me nervira što to ne studiraju kod nas. Pošto je moja ćerka završila psihologiju. Nisi pratila. Šalim se. Šalim se. A nešto si drugo htela, izvini. Htela sam upravo to što ste prošli put načeli, ali mu nije bilo, nije bilo oblikovano. A nije bio kontekst prošli put, da. Prošli put nije bio kontekst, sada jeste. Dakle, morate sad, vi imate taj talent, narodski to objasnite. Šta znači izaći i ostati? Prvo, kako nam se boostuje ego ovih dana? Svi nas uče da moramo sami sebi da budemo dovoljni, da unapredimo sebe, da moraš da izgledaš ovako. Od najbanalnijeg, moraš da izgledaš, moraš da se ponašaš, moraš da zarađuješ, moraš da radiš tu i tu. Znači, potpuno pogrešnim prividima. A to su ti obrasci koji ti se nameću da bi ti zaboravio šta si u stvari, u suštini, znaš. Mislim, jer meni to nije baš nešto posebno interesantno. Ako se vratiš unazad, mnogo, mnogo unazad, znači ima onaj Kibalion, pa kaže onaj Hermes Trismegistus, kaže što je gore, to je dole, je tako sve isto. Mi smo svi deo jednog kosmosa, znaš, mislim, i mi smo svi u stvari, stalno zaboravljamo, smo mi svi pravljeni od istih čestica i funkcionišemo po istim fizičkim zakonima. Znači, ako za nas važe, sveći se kada je Goran pričao prošli put, ako za nas važe principi kvantne fizike, važe i za galaksije, možda važe i za nas, mislim, je li tako? Prema tome, mi prvo uopšte ne znamo da li postojimo, znaš, to malo smešno zvuči, znaš, ali da li onaj koji u video igrici, kad igraš virtualnu realnost video igricu i ti si neki junak koji tamo s mačem ubija zmaja, je li to realnost ili ono kad se sanjaš nešto, neki realan san, pa se probudiš u goloj vodi, je li to realnost ili ovo realnost ili ovo nas neko sanja ili mi sanjamo nekog drugoga? Kako kaže onaj u Matrixu, Morpheus, kaže, ako je ovo sve što vidiš i što si ti samo skup električnih impulsa u tvojom mozgu, mislim, otkud znaš uopšte, mislim da postojiš, znaš, ovoga. Tako da, to znam da deluje malo smešno ljudima, znaš, ali mi ne razmišljamo o tim suštinskim stvarima šta smo mi. I ja to stalno pričam. Ako ti gledaš antičke tragedije, na primjer, ili gledaš neka takozvana primitivna plemena, meni je to mnogo smešno, oni su mnogo duhovniji od nas, mislim, oni nisu primitivni, mi smo primitivni, smo tehnički usavršeni i primitivni, naravno, je li tako? Kako kaže Bela Hanvaš za Skandinavce, kaže, oni su nekulturni i strašno kultivisani.
su vaspitani ljudi koji ništa ne znaju ni o čemu, mislim, ali tako, zapadnjaci, to je gomila idiota koje misle su superiorni zato što imaju automobile bolje nego ovi tamo, ne znam, šamani u Sibiru, smešna priča pričati. Prema tome, ubijen je taj osjećaj pripadnosti, to je transpersonalna psihologija, da smo mi svi deo jednog velikog organizma, u stvari. Mi smo neki eritrociti, kako doćeš, mislim, 200 ćelija u našem telu, tako, različitih vrsta, da smo mi deo te velike zemlje. Ja sam 100 puta to pominjao i kažem, pročitajte knjigu, neće niko pročitati. Znači, postoji knjiga, onaj tip je napisao, ali tako, Gaja, o zemlji kao živom biću. I ona se ponaša kao živo biće. Ona sama sebe reguliše, je li tako? To je jedan sistem koji sam sebe reguliše. Mi smo samo deo tog sistema. Ljudi misle da nisu, znaš, mi mislimo sami sebi. Meni je mnogo smešno ovo, kaže, sad skačem teme na temu, kao mi smo, čovjek je ukrotio prirodu, znaš, mislim. Kod mene je bio ovaj spasilac naš koji je bio u Turskoj sa decom i kaže, to je jezivo, kaže, u tom gradu od 500.000 stanovnika nijedna zgrada nije pretekla. Eto, toliko smo vladali prirodom, razumiješ, smešno pričati. A mi nismo vladali prirodom, nego smo debili, pa se ponašamo suprotno prirodi. Znaš, ako gledaš ove filmove, ovo, Avatar, ili tako, kako izgleda ona planeta kad su oni sleteli, neprijateljska, sve je strašno, mislim. A kad je on postao stanovnik te planete, tu stvari fenomenalno, tako sve je lepo, mislim, i ti si deo jedne celine. Nas uče razvoj egonizma, u stvari, to naše ono najdublje da smo mi deo svi jednog istog organizma, da svi isto treba da radimo, je izbriso i umjesto toga stavlja ti si glavna faca, razumeš? Kaže, to sam pročitao negdje, kaže, Amerikanci su narod koji će ti reći šta misli, ako ga to niko nije pitao, ni ti koji interesuje. Oni imaju potrebu da ti kažu, ti znaš, Amerikanca kad uposlušaju, ti odmah kaže šta misli. O Ukrajini, o bilo čemu drugom, ja ga nisam pitao, nije interesuje me njegov mišljenje. Eto, to je ta priča, to je naravno planski. Nije to ništa slučajno, mislim, pa ta tamna psihologija, pa nisu oni izmislili psihologiju, ja to stalno pričam, oni su izmislili zbog toga. Jer to je u stvari cela metoda, znaš, i tu ima svega i svačega, ima, meni mnogo smeta, sad ima recimo puno okultnoga. Oko čome se vrlo malo priča, znaš, COVID je bio puno okultizma, veoma tamnih obreda, mislim, raznoraznih suzbijanja, spiritualnosti, kako god hoćeš, razumeš, jer duhovnost je mnogo više od religioznosti. Zar nisi to promovisali suprotno i to na Svetskom ekonomskom foru u jeku pandemije? Pa imaju veštice, ali tako imaju, svašta su imali, znaš, tamo. Ali je dovoljno da su zabranjivali sve te religiozne svetkovine. Jer ljudi ne razumeju da postoji taj efekat grupe ljudi, kolektivna svest, ali tako? Taj se termin mnogo zloupotrebljava u New Age, ali postoji kolektivna svest ljudi. Mi, na primjer, kao Srbi imamo neku kolektivnu svest. Je li tako? Što je njima toliko važno da nam otmu Kosovo? Zato što je to deo naše kolektivne svesti. To je amputacija našeg dela, naše ličnosti. Znaš, mislim, prosto je to, pa nije. To su mnogo ozbiljni ljudi, ja to stalno 1000 puta ponavljam. Tavistock Institute for Human Relations ima budžet od 60 milijardi dolara i 60.000 ljudi radi na tome. Oni se samo time bave, kako promeniti svest ljudi. Jer to je meka sila, to je najjača sila. Znaš, najjača sila je kad ti nateraš ljude da rade ono što oni ni ne shvataju šta rade u stvari i to prihvataju kao dato. Uopšte ne razmišljaju o tome, je li tako? I oni misle da su slobodni. Oni imaju slobode koliko i taj lik iz video igrice, je li tako? On možda ode levo ili desno, ali sve je u stvari isprehranirano. Mislim, gde god da ode, na kraju će doći na isto mesto. To je ta priča. I suzbija se duhovnost. Meni je to interesantno zato što ja pripadam generaciji koja je zapamtila i Woodstock i hipi pokret i tako dalje. I onda je usledilo jedno surovo gašenje svega toga. Vrlo surovo gašenje, čak i fizičko ako hoćeš. Ovoga. I onda su šta su oni odlučili? Mislim, oni su odlučili da tom zapadu priušte jako mnogo materijalnih dobara da bi ih odučili da se bave duhovnošću. To ih je koštalo što će sada bankrotiraju. Jer su stvari trošili novac koji nemaju. Ali je suštinski to taj moment. Ti kad gledaš, recimo, ja sam dovoljno mator da mogu zapamtim kad sam putovao, odjednom svi imaju automobile. Ni u Nemačkoj nisu imali automobile 60. godina, bili retka stvar. Odjednom automobili ovamo, namo, naš, mislim. I onda su ljudi počeli da stiču materijalno, zato što je materijalno, to je taj reptilski mozak. Reptilski mozak, onaj najdublji naš mozak, on ima samo dve potrebe, seks i hrana. Ništa drugo. Znači, na hrani životinju, kako kažu za muškarce, ono, na hrani životinju, daj mu seks i on će da ti bude vera. Možda, ne znam. Ali oni su to ljudima ponudili, hleba i igara u stvari. Zabave, to, seksa, jeftina hrana i to je to.
I ljudi zaborave na duhovnost. Nema vremena za duhovnost. A onda su im prušili sa društvene mreže. Jel' tako? Ne, oni sad neki tiktokeri, mislim, i tako dalje. Ja nemam taj ovaj tiktok, ali sam gledao, ne znam čemu to služi. Mislim, znam čemu služi, nego ne znam zašto bi ga ja upotrebio, recimo. Znaš, ako ti moraš u 10 sekundi nešto mnogo pametno da kažeš, mislim, što možeš za 10 sekundi da kažeš, mislim. Ne možeš ništa da kažeš, jel' tako? I onda se svodi neke gospođice koje vrckaju, ovaj. To je najčešće, čini mi se. Dosta. Dovoljno. Pa dobro, ali sve su iste. Zdravom dovoljno. Ali sve su iste. Pa dobro. Sve su potpuno iste. Pa dobro. I sad, ne znam čime se ide protiv toga, ali je činjenica da je u Americi prvi stepen bola gubitak posla, straha, stresa i tako dalje, a da se u Srbiji kotira na nekom četvrtom, petom, čak i šestom mestu u određeno vreme, a u Americi je ta bol i taj stres veći od gubitka nekog bliskog. I u Japanu je isto gubitak posla prvi stres. Mi nismo takvi. Pa kultura je drugačija. Da li postajemo takvi, da li je to ispravno? Najverovatnije da. Postajemo jedna mala kolonica, ostrvce kao i svi drugi. To će se, nažalost... To je sad posebno. Mislim, imamo te tri krovne korporacije, Vanguard i BlackRock i ova treća, koje posjeduju praktično sve što postoji. Bukvalno. Nema se sekiraš, evo, otvorili su kancelariju u Beogradu. Evo, tako je, skoro. To je investicijni fond, zapravo... BlackRock je kod nas. Jeste, sad se sela u kulu, u veliku. U suštini... Znači, sad znamo čije smo kolonije. Da, u suštini to su vladari sveta. Sad je se čak i to lako reći. Ranije je bilo da li su masoni, da li su iluminati, da li oni drevni vitezovi. Ne, ovo su. Jer fond im je, ja matematik, ne mogu čak cifru ni da... Prebrojiš ovo. 6.000 bili... Šta je više od milijardu? 11 trilijona dolara ima BlackRock. To je 11.000 milijona, je li tako? Trilijona. Mislim, toliko košta 100 država da se kupi, 150, sve da se kupi. To je samo fond. A šta im je cilj? Pošto mi primećujemo... To je neprijatelj Rusije. To je protiv njih ratuje Rusija, ne protiv Ukrajine. Došli smo na... Kupiš vojsku, platiš vojsku da ratuje za 66 milijardi protiv Rusije, pa to je biznis vrhunski. Neko ko će stvarno, onako ozbiljno, bude opremljen sa 1 do 2 miliona ljudi, da ratuje protiv Rusije za tebe za samo 66 milijardi. Njima je to jače ručak u kafane. Eto, to je cijela priča. Šta je cilj ruske ratuje? Od ti 66 milijardi, 4 se vratilo u Ameriku. Da, da, da. I da uružavaju. Jesu oni primili više oružija? Oni su primili više oružija nego što je Sovjetski savez naoružavao Egipat protiv Izraela, kada je to bilo, 50 i neki onaj rat kad je bio. Više nego što je Amerika dala Izraelu kada su napala arapske zemlje. Ne znam da razumete koliko para Ukrajina dobije za oružije. Nisu ništa dali. Znači, land lease su sklopili. Ukrajinci su im dali zemlju, oni su njima dali oružje. Znači, niko ništa ne daje na zapadu. Jeste, jeste. Ali u vrednosti koja je veća od pomoći koju daju svoj državi, Izraela, američka država, mislim, realno. 51. Tako. Znači, to je ne... Zašto? Pa mnogo je važno. Ako neko uloži 100 milijardi u biznis, planira da zaradi 100 puta više. A šta je 100 puta više od toga? Pa ruski resursi, nafta, Sibir, gaz, poljoprivreda i ugalj iz dijamanti. Šta drugo da bude? Vrlo jednostavno. Zašto je onda to tako jednostavno, nemoguće da planeta prihvati? I opet kažem, dakle, ljudi imaju utisak da Zapadna Evropa, Amerika, Kanada i tako dalje, da je Australija, da je to planeta i potpuno Aziju, Afriku, to ne postoji. Oni jesu, ima 20% ljudi tamo koji danas su u demonstraciji u Slovačkoj bile, u Nemačkoj demonstraciji. Ljudi znaju, samo što su ih saterali marketingom na 25-30%. I onda oni izađu, oni ih puste, isprebiju desetoricu, puste ih 3 dana, ali dalje ovih 2/3 glasa. Sve su veći... I to je to, mislim, znaju ljudi... A i ovi što broje, broje lepo. Znaju Amerikanci za ovo, imate u Americi, sam vidio u Americi, imate kuće sa ruskim zastavama. Oni znaju. Znaju šta je režim Zelenskog. Zna da ono ekipu što diže ruku. Oni vide to, imaju oni interes. Ali to je i dalje manjina, nažalost. Da, značajno, beznačajno, to ne znam. Zašto je u njihovom interesu... Tako da ima ljudi koji znaju, ali u sumanjini. Jasno. Da li ste vidjeli da ste... Nije, nego zato što, ako znaš kako smo mi nekad živjeli, većina ljudi nema vremena da prati ni energije. Ako ti ustaneš ujutru, 5 ujutru, vodiš dete u 6 u obdanište, dođeš u poslu u 7, radiš kod crnac do besvesti, kod privatnika za male pare, dođeš mrtav uveče kući, jel tako? Kakva crna Ukrajina, kakvi bakrači, transpersonalna psihologija, to je golo preživljavanje. To je najniži oblik ropstva. Ljudi ne razumeju da sad žive 100 puta gore nego nekad. Misle da ako ima iPhone da živi bolje. Ne, nema slobodno vreme, nema odnose s drugim ljudima, nema porodicu. Koje su osnovne ljudske vrednosti. I zato su nesrećni. I zato idu na psihoterapiju. Ne može psihoterapija da im da nekoga koga vole. Ljubav ne može psihoterapija ti vrati, razumeš, mislim. Znači, ne može ti vrati decu, prijatelje, poznanike, kuće, mislim.
to te rituale male, je li tako? Ne može. Mislim, eto, to je cela priča. Sistem je smišljen fenomenalno. Smišljali ga pametni ljudi. Ja se uvijek brinem za ovo menjanje sata. Znači, to je potpuna nebuloza, jedna budalaština. Veoma opasna nebuloza za zdravlje. Pazi, ovi su dobili Nobelovu nagradu pre 5-6 godina, otkrili da svaka naša ćelija ima sat, koji je prema suncu orijentisan i broj. Nema veze koliko je sati na tvom satu. Biološki sat je potpuno druga priča. I ti pomeriš sat i ljudi ustaju sat ranije. Zbog čega? Kao da uštede struju. Pazi, ustaješ noć, sad recimo zimi, ustaješ sat ranije kad je mrak i tako uštediš struju. Mislim. A kao vratiš se malo ranije u pet, mislim, kao štediš struju, 4 opet mrak. Mislim, potpuna nebuloza, budalaština. I Rusi ukinuli to, ali tako, pre 2 godine i živi čovječ. Ne znam kako su živi, razumeš. A mi i dalje. Evropska unija svake godine najveća za 2 godine da ukine i onda nastave dalje. To su ti eksperimenti koji oni rade. Meni su sve ovo eksperimenti. Meni je ovo sve interesantno. Kad je Bill Gates ono rekao, sproveli smo jedan eksperiment da vidimo, nije govorio uopšte o virusu, kakav COVID. On kaže, sproveli smo jedan eksperiment da vidimo kako ljudi reaguju, da li veruju svojim vladama, nismo zadovoljni. Još uvijek 40% ne veruje. Kaže čovjek, može se vidi, mislim, ima snimljeno, mislim, ali tako? Ako i to nije falsifikat, ali nije. Prema tome, to je priča mnogo duboka, znaš. Da bi promenio nešto, ti mora promeniš sve. A možeš i da promeniš samo sebe i da se off the grid, kao kažu Amerikanci, dodeš negdje, da se izoluješ. Može i to. To je lepo ako si sam, znaš, ali ako imaš decu, ako imaš neke kredite, onda, znaš, ovo što ja pričam je divno, znaš, imaš 40 godina, imaš 2 kredita za stan, gdje ćeš dodeš, mislim. Ko to može dode na zemlju i da ima pare da otplaćuje kredit? Eto, to je u stvari, uvučete u priču, to je narkomanija. Navučete na dobra, zadužite i ti do kraja života otplaćuješ to. Fenomenalno. Nešto što ti u stvari možda nije ni trebalo. Pa iPhone ne treba nikome, ja to tvrdim. Stan služi banci. Pa čemu te mi služi iPhone? Izvini, sem one jabučice. Ja kao fan, mislim, Macintosha, imao sam prvi Macintosh u Beogradu, drugi, treći koji je bio po redu. Sem one jabučice, kakva je prednost iPhone? Mislim, nikakva. To je statusni simbol. A to što on ima 256, 512 memorije, to nikome ne treba, tvrdim. Šta će snimaš dugometražne filmove, izvini, da ga čuvaš u telefonu? To je budalaština. Ti kupuješ stvari koje ti ne trebaju, pa sad ima 7 kamera, ali da? 7 kamera ima naređani tamo, ili 6, ili koliko, 5, razumiješ? Rezolucija 150 megapiksela. 150 megapiksela, to je ovaj vaš panel u studiju. To je ta rezolucija. Ali je slika mnogo velika onda, troši mnogo memorije, pa ti treba mnogo više memorije. Pa te tako vrti u stvari u krug. Mada je došlo do kraja, vidim ove godine pala prodaje mobilnih telefona, neviđeno pala. E sad, došli smo do toga, prvo u stvari da završimo priču sa socijalnim razlikama koje su sve veće, a onda da vidimo da li nam je udobno u toj socijalnoj razlici, upravo tako, to mi i ne treba. Manite me toga, ako za to treba da se trkam i žrtvujem, nećemo se trkati, neću se žrtvovati. Odrasli smo u vremenu kada se to delilo na pravdu i nepravdu. To smo gledali, tako smo živjeli, tako su nas vaspitavali. Sada se po krajevima grada dela, ovdje žive oni koji imaju para, ovdje živi onaj koji nema para. Automatski si podelio decu koju u školu ide. Srednja škola već ima, ogrizli su u podelu na privatne i na državne škole. Razlika je nikada veća i onaj koji je ostao u državnoj školi, na periferiji i tako dalje, on je izgubio. Taj osjećaj nas čini nesrećnim i mislimo da smo gubitnici, da svoje dece nismo dali nešto što se tretira kao uspeh u životu. Majo, kako protiv toga? Ali bar za te klince koji dolaze i koji moraju nešto da nauče. Prvo bi morali stvarno da promenimo sve od sistema verovanja, sistema školovanja, pa nadalje. Meni je zanimljivo ovo sad što se dešava u Srbiji, ta podela tolika velika koja je recimo u vreme komunizma, neću pričati da je pozitivna ili negativna, neću ulaziti u to. Mislim da sve je negativno na kraju krajeva jer se sve zloupotrebljava. Nismo imali tu mogućnost da vidim sve je bila neka srednja klasa, bar je tako delovalo. Međutim, pošto sam ja odrastala i u Latinskoj Americi, gde se ta razlika bila uvek evidentna između siromašnih i bogatih, i jako je zanimljivo kako je recimo vlada Francuske u 19. veku kroz urbanizam, totalna jedna priča, učinila da se napravi velika klasifikacija, odnosno da napravi velika klasna razlika između indigenog stanovništva
koji su trebali da budu siromašni, da bi bili bolji robovi, jel? Da bi morali stalno da rade, da se bude to u pet ujutru, da ne znam, rintaju vamo i namo. I ovih malo bogatih uradili su tako što su njima zabranili da ako nemaju belu put, ne mogu da žive u određenim delovima grada, nego su se tako recimo u Brazilu onda formirale favele, odnosno naselja za siromašne, koje su imali posle svoju politiku i tako dalje. Znači, do sredine 19. veka to nije postojalo. Znači, kroz politiku drugih nekih država napravljena je, odnosno, htjeli su napraviti neku novu rasu, da kažem, jel? I kroz tu podelu takvu pravimo sve veću i veću mržnju. I ovdje se sad pravi sve veća i veća mržnja. Deca koje su, nazovimo, siromašni, odnosno žive na periferiji, nemaju pristup ne znam kakvom obrazovanju koje sad prestiži, nemaju taj iPhone ili ne znam ja šta, ili ne znam kakve patike, počinju automatski da mrze ovu drugu, ovi drugi da se ismevaju ovima i pravi se jedan prezir dodatni. I dobro im ide. I to je ono uvek zavadi pa vlade. Mislim, to je očigledno svuda tako. Tako je bilo i ja se samo nadam da ćemo kroz neku promjenu svesti, ja se stvarno nadam i uzdam u vraćanje tim nekim prvobitnim, nazovimo religijama, prvobitnoj duhovnosti, u stvari našoj suštini, moći da to nekako prevaziđemo. Ali kad će to biti, ne znam, s obzirom da ulazimo sad u taj transhumanizam sve više i više. Da se nafta potroši, tada će biti šans, ako dođe. Ali bit će i tada i neke druge stvari. Ako nije nafta, bit će to litijum, koji sada je mnogo bitniji od nafte i tako dalje. Ima i važnije od njega, on je već prevaziđen. Tako da, u velikom smo problemu dok ne dođe do ne... Mislim, ja često pomislim kad gledam ovo i recimo kad sam videla ovo što se dešava u Siriji, jel, da niko ne obraća pažnju, ne možemo. Ja sam išla do ambasade da pitam kako da pomognem, šta da doniram nešto. Pa ne možete, možete samo u gotovini da date novac, a mi ćemo vidjeti kako ćemo njima da prebacimo, jer zbog sankcija nismo mogućnosti da idemo uplatimo. Moguće da ceo svet, uključujući i Srbiju, nije, ne vidi, ne čuje Siriju. Dobro. Apsolutno i ideju sankcija u trenutku kada umiru deca ispod tone opreme. Zato što nam mediji plasiraju samo Tursku. Mi samo vidimo Tursku i Tursku i Tursku i ljudi ne razmišljaju. Otvorila si kanal i onaj račun i SMS ima sad. Sada ima, SMS 1004. Svi znamo šta. Emirati i Saudi su postali. Sad već ima, ali prvih 10 dana, prvih 10 dana bio muk. Ne, ajmo ovako. U zemljotresu tačnije, kada se neko nalazi u ruševinama i tako dalje, prvo 24 sata su najvažnije, a posle toga svaki sat, znači samo sve veći broj mrtvih. Jedini konvoj koji je ušao sa adekvatnim pomoćem iz Libana. Liban. Hezbollah i libanska vlada. Rusija. I Iran. Iran, naravno. Da. Irak. I iz Rusije su stigli, ne znam, pneumatske neke mašine za otkopavanje i tako dalje. I onda još govore o drskosti tog konvoja pomoći koji je imao agregate, realna, prava pomoć, ne više garderobe, ne ono što... Dobro, kad razumemo rat u Siriji, onda je logično da su to zemlje koje su pomogle. To su zemlje koje su osobine otpora. U Iraku je umrlo 1 milion dece pod sankcijama Sjedinjene Američke Države i Zapadne Evrope tokom 12-13 godina, mislim. Mislim, pa nama umrlo 9 beba iz Banja Luke, nisu dozvolili da dođe helikopter i nisu dozvolili da se prebaci kiseonik u Banja Luku. Ja ne znam o čemu mi pričam. Ovo je samo najnoviji dokaz. Mislim, ne znam kome više, ovo što kaže on, ne znam više kome treba to pričati. Drastičan je da baš niko ne progleda nikog. Zato što je tamo režim koji odgovara ovim trima korporacijama. A zašto su te izrušili Asad? Evo da objasnimo, to je jednostavno. Gasovod je trebao da krene odatle da bi se presekli ruski gasovodi, pošto su Rusi uspeli da sačuvaju gasovod, čitaj Asada, onda su morali fizički da dignu vazduh Severni tok i da zarate s Rusijom. Vrlo jednostavno. Šta drugo da bude razlog? Antipatija, ideologija? Nema ideologije. Samo novac i kapital. Hoću tvoje, treba mi to što ti imaš i reći da mi daš. Oni ne veruju ni u što, sve mu novac. Pa samo nafta i novac, normalno. Čemu toliko pisanje? A smo mi bolji od njih. Oni veruju u novac, a mi sve više verujemo. Znaš, to je ta stimulacija najprimitivnijih instinkata kod ljudi. Znaš, mislim, to je zašto se prvo obrazovanje uništava. Znaš, zašto ti u našim školama nemaš više filozofiju, psihologiju, ništa ozbiljno se više ne uči. Ja sam studirao, imao u gimnaziji u Obrenovcu logiku, filozofiju, sociologiju, ali tako, mislim, psihologiju. Mislim, 2 godine smo slušali psihologiju na prirodno-matematičkom smeru, ali tako? Tako je. Zato što nikome, dualno obrazovanje, evo što pričam, dualno obrazovanje. Znači, ovamo školuješ idiote koji će 2 godine naučiti da završe šraf, a ovamo će ovdje idu na Harvard, gde je školovanje 500.000 evra i kad završi radit će o nekoj korporaciji. I ti gajiš elitu svoju sobstvenu od naših. I ti sad već imaš taj fenomen kod nas, ili imaš fenomen kod nas? Ima. Ti koji su svetske face, koji to, mislim, kao, znaš, to, kao Ukrajina, Sirija, mislim. Who cares, mislim. Je li tako?
Ma šta, Kosovo, who cares? Kamoli ali sve je već rečeno. Imaš onu pesmu John Lennona, Working Class Hero. Kako kaže, you can have a something house to on be. The hill, but first you must learn how to kill. I tako dalje. Znači, možeš ti da sve to postigne. Možeš da uđeš u tu ekipu, u tu elitu, kako oni sebe vole da zovu, ja ih zovem kriminalci, i onda će da bude ti dobro. I to je to, znaš. Mislim, pritom to njima je... ne smeta da im se kaže da su kriminalci. Ne. Pa ne, pa ne. Ne vređa ih ni trunku, ne smeta im, apsolutno im ne smeta. Pa oni to shvataju da su alfa mužjaci, znaš. Oni to shvataju kao dokaz svoje superiornosti. Ti imaš jedan narod kojim se ja mnogo bavim, Englezi, koji su od necivilizovanosti i genocida napravili mit o sebi kao najboljem narodu na svetu, je li tako? Znači, 111 miliona ljudi su ubili tokom svojih ratova i tako dalje. To sam čitao knjigu njihovog istoričara sa Oxforda koji je to prebrojao. Ima ih verovatno više. Znači, imaš ta, recimo, ta kornja. 11 miliona su ubili samo u Indiji, mislim, tokom okupacije Indije, je li tako? To je zvaničan podatak. Imaš ona kornjačina ostrava da su oni mislili da su nešto našli, pa su ubili 24.000 stanovnika i bacili ih u more, žene i decu, pa nisu ništa našli, pa dobro, nema veze. Znači, najveći genocid svih vremena Latinska Amerika, Španci, Severna Amerika, Englezi i ovo drugo. Šta je sa aboriđinima u Australiji, koje su, gledaš one snimke sa lancima oko vrata. I onda, a to je Darwin, ja sam opsednut Darwinom, to je Darwin smislio. Jer kad je Darwinova knjiga, Poreklo vrsta, pod naslov je favorizovanje superiornih rasa. Tako se, to je pod naslov. To niko ne pročita taj naslov. Ja imam ja fotografiju, ja sam obsesivno kompulzivan. Kakve rase sad ozvini? Kao vrste ovamo rase. Jer ako je prirodna selekcija tačna, a nije naravno, mislim, naravno da nije tačna, jer zaboravljaš na ljubav, saradnju, mislim, jel tako, koordinaciju, to kao da ne postoji, mislim, jel tako. Najviše iz ljubavi se stvari radi, ne iz mržnje. Mislim, to je nešto drugo, znaš. A to za ljude važi, za ostalo ne? Pa i kod životinja, brane mladunce i druge isti, vrste i tako. Ali ti ko gledaš, kaže, najsposobniji preživljavaju. A ko je najsposobniji? Pa mi. Jel držimo pola sveta? I to je taj rasizam u stvari, praktično. Znaš. Pa to je prešlo posle u političku ekonomiju. Kako kažu, kako su govorili Marx i Engels, ona, prevaziđena klasa, poražena klasa, pa i treba istrebiti. Pa su pobili. One koji im smetaju. Imali su posle eugeniku, kasnije sa Nemcima. Onda ide u eugeniku, pa ćemo sve slabe. Oni su prigrlili ta njegova istraživanja da opravdaju svoju psihopatiju. Tako je. I to je to, mislim, psihopata radi na individualnom nivou. Svaki psihopata, ako ste radili sa poremećajem ličnosti, će vam objasniti sebe na prirodni način. I to uvijek šaka, jer je dobrim delom tačno. I to, ništa novo to nije. Znači, ja ne bi Darwina krivio. Darwin je ogroman naučnik, ali nije on pravio to da bi stvorio naciste i Engleze imperatore, nego je naučni zakoni. E, ti si ih iskoristio. Nisi morao da iskoristiš, što ih ja nisam iskoristio ili ti. Ubiješ nekog i kažeš, pa ja sam jači, šta ima veze. Nego to radi onaj ko već ima predispoziciju. Tu je problema, ne u Darwinu. Ali njegov ujak je bio Herbert Spencer koji je napisao osnovu socijalni darvinizam. Da. Sve to povezano. Znaš, nema ništa, ja ako sam nešto naučio, nema ništa izolovano. Nikakva pojma. To je, razumem, da. Kaže Kerry ovaj bivši. Ali mi smo Herbert Spencer učili na faksu i niko nije postao nacista od nas. Znači, nismo imali predispoziciju. Ministar spoljnih poslova Amerike dolazi u Davos i kaže, mi smo jedna elitna grupa ljudi koja treba promeni svet. Ko te bre odredio, izvini, mislim, ko te to odredio da si ti elita, da ti promeniš svet moj? Oni misle da imaju pravo. To je Bill Gates. Zašto meni toliko smeta Bill Gates i ta ekipa? Oni misle da imaju puno pravo da menjaju naše živote, da manipulišu našim životima, jer je to u našem interesu. Kao? Naravno da nije, nego u njihovom interesu. I ovo što oni rade, to je sad već provaljeno, mislim, i na sreću su pukli, mislim. Mora da puknu, ali tako. Prevelika je zemaljska kugla za njih, znaš, ipak. Ali oni su zamislili taj jedan sistem komunizma, ali da su oni kraljevi. Znači, mi smo svi jednaki, ono, kako kaže komunizam, ja sam učio u školi, svakome prema potrebama, a svako daje prema sposobnosti. Vel' tako bilo? Budalaština zadnje vrste. Ali, kao, nećete imati ništa, bit ćete srećni, država će se zbrinuti nam. A mi ćemo i dalje imati stotine milijardi evra i putovat ćemo skupim avionima, razumeš? 450 aviona došlo u Davos privatni. Mm-hmm. Sa nevakcinisanim pilotima. Nevakcinisanim pilotima, da. I to je bio jedini skandal koji je izašao iz tog Davosa, zašto su insistirali na nevakcinisanim... Osim prostitutki. Ne znam za prostitutke elitne doveli, kaže, bilo je fenomenalno. Kaže, neka se žalila, neka nemačka prostitutka nije dobila neku vizu, pa izgubila grdan novac, pa je tužila švajcarsku vladu, jer je nešto kasnije avion, ne znam pojem šta je bilo, znaš.
Došli bogati ljudi, malo da se zabave, brate. Dobro, videla sam i ja Porto Montenegro, znam ja kako to funkcioniš. Zavirimo, povidimo kako je. Ajde sad da stavimo Darwina na stranu, ali to je stvarno jeste na tom nivou. Koje budali je prvo palo na pamet da pocepa atom. Kasnije iz ruke u ruku to ode u nekom hiljaditom pravcu. Mi moramo da nađemo način da se branimo, ali stvarno moramo da nađemo način. I meni je drago kad go čujem da su neki protesti protiv. Uglavnom kreće od standarda, pa onda penje se na izlazak iz NATO-a i na kraju se završava sa tom idejom slobode, a suštinski se svi te slobode boje. Svaka zemlja koja pokuša da ide iz NATO-a popiće intervenciju. Svaka. Turska će popiti intervenciju, Slovačka sad. Jasno ko da. Turska je najavila izlazak iz... Neće se desiti. Biće invazija na Tursku ako treba. Njima je cilj sad kad padne Erdogan da se Bosfor zatvori za Rusi. To je ogroman problem za Rusi. Kad kažeš sad ne mogu doći do Sirije, ne mogu doći do... Znaš nešto što mi ne znamo. Pa pratim jako dugo sve. I Erdoganu se nazire kraj. Ja bih volio da ne, ali ne mislim da on je diktator i kriminalac, apsolutno korumpiran. Ali igra trenutno za tim koji meni je simpatičniji. Nažalost. Igra za naše, da. Tako da... Koji su naši? Pa ova osovina otpora koju sam pomenuo. Šalim. Ma jasno meni sve da to je igra. Znamo svi koje se... Ali prosto previše prezirem Zapad da ne bi ne prezirao Istok. Nisam ja ljubitelj ni Rusije ni Turske, daleko od toga, ali kad pogledam ovu drugu stranu, kao što je rekao Churchill, moramo zovemo komuniste. One crvene, da njih, jer ovo je lud. E tako isto, gledam, okej. E, uvek navijaš za slabijeg nekako. Uvek ti to našao neki mentalitet da navijamo za slabiji. U kojoj je sad slabiji, to je veliko pitanje. Pa jest, jest, objektivno jest. Drže se dobro, ali jesu slabiji. Tako da, mislim, zemlja koja to pokuša, politički prvo neće moći. Dobit će neke vanredne izbore. U krajnjoj liniji gledali ste film Snowden. Svi su prisluškivani. Svi. I ako neko nema pedofilski snimak svoj, napravit će mu pedofilski snimak, pa će da ga ima. I bit će ucenjen. I zato su na vlasti u Evropi samo papec. Svi su ucenjeni, od Zelenskog nadalje, i nijedan neće protiv agende da priča, će ići da robiju. I će gubiti na kraju, kao Kennedy-a, kao Abrahama Lincolna, kao Mozadega u Iranu. Sve je vrlo jednostavno kad se zna istorija. I sad se vraćamo na ono kad si u samoj najavi rekao, pa da, ali ljudi kada bi videli širu sliku, masa njih poželi da se ubiju i potpuno su u pravu. Sad parafraziram. Ne, to je kad bi svi dobili acid, bila jedna lepa ideja acid u vodovod. To zvuči lepo. Značilo bi mnogim ljudima. Ali neki bi zaista uradili užasne stvari. Neko bi se ubio, neko bi izvadio nož, neko bi izašao na ulicu, neko bi dobio psihozu. Ne može da se drži nikako pod kontrolom ta situacija, da to nije pametna ideja. Mada je onako romantična. Tako da kažem, jedan deo bi to uradio, ne svi. Dobro. Ne bi se ubili svi, ja ne slažem se, znaš, ali postoji pomak na bolje. Mislim, nemoj da se lažemo. O, hvala Bogu, da čujemo. Pa, pre 18 godina je Jeffrey Epstein, ovaj čuveni pedofil, uhapšen, nagodio se sa američkom državom, taj koji mu je ponudio nagodbu, ako ostaje, postao ministar. I nastavilo se po starom. A sad je to ostalo srušeno, Epstein se obesio u zatvor, ova njegova je dobila 20 godina zatvora, prekjuče je objavljen kompletan spisak ljudi koji su išli na to ostrvo. To možda pogledate, interesantno je, pola Hollywooda, pola ovih estradnih zvezda, čuveni advokati, naravno Bill Clinton i Bill Gates, bez njih nekako ne bi to nikako išlo. I neke stvari su se ipak promenile i ono što je meni interesantno, pošto ja dosta čitam američke izvore, prosečni Amerikanci su počeli da shvataju. Što je do pre, mislim, 20 godina bilo potpuno nemoguće. Znači, to je mali procenat još uvek, mislim, ali je... Kod njih to ide kroz patriotizam sad trenutno. Znači, Trump je napravio nešto, nije mnogo napravio, ali to što je napravio to kao patriotski pokret zastave američke ponovo, ili tako dalje. Evo, juče je, prekjuče je Južna Dakota zabranila transgender hirurgiju na svojoj teritoriji. 26 američkih država je zabranilo potpuno ovu Bidenovu agendu sa vakcinisanjem dece, promenom pola i tako dalje. Znači, dešava se nešto. Ali, znaš, društvene promjene su kao preko okeanski brod. On kad dođe da okrene, njemu treba 2,5 sata, mislim, i 80 kilometara da napravi. Ne može u mestu da se okrene. Znaš, ljudi, jedan sazna, pa drugi sazna. Taj koji sazna, to Sloba Relji stalno priča o tom romanu, ja sam to pominjao na početku COVID-a, to je jedan malo poznat roman Ernsta Jingera, Pobunjenik se zove. Jedan pobunjenik 1000 otprilike zarazi idejom. Zato premlate ti 10 na demonstracijama. Mora u samom startu da se uguši. Jer već ako ih ima 1000, to je već opasno po sistem naš ovog. Društvene mreže koje su uglavnom bile negativne su učinile to da neverovatno brzo se šire vesti. Meni je bilo interesantno u toku COVID-a, oni mene poskidaju, ali već je neko od ovih mojih to downloadovo i širi dalje. I ti krugovi ne mogu se zaustaviti. Ne može se zaustaviti.
Pa su onda na kraju čak i prestali jedno vreme. Mislim, znaš, ovoga. Vide da ne može. Zato što ako 100.000 pratilaca podeli na svojih 100-200 ljudi, to je milion, 200 miliona. Ne možeš, jednostavno ne možeš. Eto, to je ta priča. Stvari su se pokrenule. Dešava se, krupne stvari se dešavaju. Mislim, vrlo su, nadam se, bez rata. Mislim, nadam se bez rata, mada teško će bez rata da prođe. Baš teško. Mislim, zato što jedan sistem, kao što je ovaj zapadni sistem, neće da ode tek tako. Znaš, nisu oni 200 godina ulagali pare i sve živo u to, pa tek tako da kažu, izvini, mi smo se šalili, evo sad vi nas pohapsite i uzmite nam pare, je li tako? Teško. Prema tome, oni će se boriti do zadnjega, kao što reče Aleksandar Pavić, oni su pukli, ali imaju crveno dugme i dalje. I to je mnogo opasno. Mogu pritisnu dugme, je li da? Znaš, stvorio se multipolarni svet. Pa to se najbolje videlo ovo što on kaže, ovo kad je Putin održao taj istorijski govor 2007. godine, sad je bila ista konferencija u Minhenu. Znači, to je bilo tragično, koliko je bilo propalo. Ovaj Kinez im je na lupo šamare, ovaj ministar spoljnih poslova, rekao, šta pričate, brevi? Koji ste, brevi? Ko bre vas delegira uopšte? Ko ste, brevi? Znači, me razumeš? Nije više onaj sistem, gotovo je. Mi smo mala zemlja, mi smo tu, razumeš? Nas, da li će slomio, neće slomio, mislim. Mi nismo ni bitni u ovoj celi priči, mi smo bitni nama, jedino. Znaš, ali menjaju se stvari, znaš. Kad počne da se... Ideje su čudo, je li tako? Putin je u ovome govoru, istorijskom, pomenuo jedan trenutak, kaže kad je krenulo sve ovo oko Ukrajine, recimo, da ne kažem daleko. I locirao je to na onu knjigu Karla Popera, Otvoreno društvo i njegovi neprijatelji, je li tako? To je 51. 1951. godine. To je George Soros iskoristio da osnovne svoj fond za otvoreno društvo. Stvari su mnogo daleko u prošlosti. Znaš, ljudi nemaju vremena. Ovo što ja pričam, sam zaludan, ja sam u penziji, pa radim 3 dana nedeljno, pa se zujem naokolo, pa čitam knjige, razumiješ? Mislim, dobro, čitao sam od uvek, ali mislim, sad malo više čitaš. Većina ljudi nema prije. Zato ova tvoja emisija je najlekovitija emisija na televiziji srpskoj. Stvarno, zato se toliko gleda, zato što se tu priča o nečemu gde to ne možeš da čuješ nigde, niko to neće da kaže. Znači, mene se naljutili, svi ovi analitičari se naljutili, kaže, što vi to ne pričate? Rekao, ja znam da vi svi radite za nekoga, pa ne smete da kažete. Znaju oni isto sve ovo što ja pričam, to i oni znaju. On ima to i posao, pa završi neke političke... Ali na reklamama po hodnicima onda... Onda na reklamama kažu, jeste, da, u pravu si, znaš. Jeste. Meni priđe jedan profesor ekonomije, kaže, dobro si ona ispričao. Ja kažem, ma, fakultet ekonomski, mislim, neka reakcija, ne. Ispostavi se da gde se traži sloboda u smislu život ljubave? Se traži u šumi, u Amazoniji, se traži na selu, gde se traži za nas koji smo se, koji bi da iskiviramo ovu priču? Pa prvo mislim treba da nađemo sebi. Znači, nebitno gde smo, jel? Nebitno gde smo. A kako se to, Majo, radi? A kako se to radi? Pa, to je onaj najteži zadatak, jel? Najteži deo. Da li hoćemo da se probudimo ili nećemo se probudimo. Da li ćemo da budemo spavači večeti ili nećemo. Da li ćemo biti večeti robovi ili nećemo. To je sad. Moramo da imamo neku promenu karaktera našeg i tako dalje. Da li to neko hoće ili neće, to je sad pitanje. Mislim, ako nosimo neke probleme naše, nosimo ih gde god, na Mars. Mislim, ne znam, da ćemo otići u džunglu ili ne znam gde. Evo, ja živim, ne znam, i u džungli, i u Beogradu, i ponekad u Španiji, jedno vreme, neko kratko vreme u Parizu. Mislim, to nema veze gde sam. Mislim, ja svoje probleme nosim sa sobom. Možda se ja bolje osjećam u Amazoni, to je činjenica. Zato što mi je nekako, da li sam više povukla te majčine genetike, ne znam da li ima veze s genetikom, pa se tu osjećam nekako kao svoj na svome, jel? Ali opet sa svim svojim problemima, nezadovoljstvima, zadovoljstvima i svim ostalim. Znači, dok ne razrešim u sebi, evo se vraćam opet ja sa ovom pričom smrti i tako dalje, gubitkom, jel, neko ko vam znači. Ja sam u jednom momentu nekoliko puta sebi rekla šta sada da radim, izgubila sam dve najbitnije muške figure u mom životu. Mislim, i onda sam na kraju rekla, čekaj, ja u stvari sebi treba da budem i muž i otac. I onda ako uspostavim tako jedan stav, onda sam ja slobodna osoba koja na kraju posla može da bira nekog drugog, na normalan način, ne iz neke potrebe i da, mislim, oca ne možemo vratiti, jel? Roditelje ne možemo vratiti na taj neki način, ali u nekom duhovnom smislu da. Sad, najnesrećniji ljudi, oni koji su malo empatični, oni će reći one koje je bolestan, ove drugi će, a prije svima će pasti na pamet siromašan, one ko para, ko nema para, taj je najnesrećniji, onda će reći gubitak, jel, nekog bližnjeg i tako dalje. Ko su najnesrećniji ljudi koji dolaze kod vas, ne znaš odakle da mu priđeš? Koliko je nesrećan?
Upravo sad mogu da ti kažem za sebe, ja već godinama radim samo laganije stvari. Ja sam mnogo dugo godina radio. Zašto bežiš od nesrećnih? Ne bežu, nego ne mogu više da dam svoj pun potencijal i zašto bi nekog skupo plaćao da ja mene mrzi da radim s njim. To nije pošteno, nije profesionalno. Nego radim samo kad mi neko prija, kad se negde osetimo i kada nije nešto previše, previše teško. Tako da nemam, ja za sebe kažem, ne radim trenutno sa tim jako, jako nesrećnim ljudima. Siromašni ljudi ne dolaze, nažalost, na psihoterapiju. To je i dalje jedna stvar za srednju klasu ili iznad srednje klase. Ne, kod nas, u Londonu je 300 funti sat, mislim, to je sad manje od, ali bilo nekad 400 eura sat. U Americi i Kaliforniji isto oko 300 dolara sat. Zašto je toliko skupo? To ne taj siromaša koji je zašto je toliko skupo? Zašto je toliko potrebno da nas neko drugi, bio to Marko Braković ili Englez ili ne Amerikanac, cena kao nauči cena, da budemo srećni? Cena kao cena ne postoji. Ne postoji cena. Cena zavisi od toga koliko ljudi nešto hoće da plati. I to je to. I sad onaj ko je tražen njemu je tako, onaj ko... Ne postoji cena kao takva, sem ako država ne ograniči ono svojim dekretom. Dakle, zašto je u Americi skupo? Jer u Americi je... Siromašna osoba ne može da se leči. Ko? Siromašna osoba ne može da se leči. E sad, ima nekih... Ne, nije dostupno. To što je dostupno onoj koji je bogatija. Ili ima uslove. Mi imamo, ja mislim, sad su Beograđanku prodali. Skoro, tako. Bilo je do pre godinu ili godinu i po, slagaću vas, u Beograđanci besplatno psihoterapijsku savjetovište grada Beograda. Tako da ima načina, imate dom zdravlja, samo što je problem što on krcat ljudima, mislim, jer prosto nema dovoljno stručnjaka. Mi imamo svega... A zašto je toliko? Zašto je porasla potreba? Zašto smo nesrećni? Zato što, sad, opet mi traži celu emisiju. Nesrećni smo zato što živimo u budućnosti. Anksioznost je budućnost, depresija je prošlo, sad je ovde je hedonizam. Ili ono što si ti pominjala, neka vrsta života u trenutku. To su i geštalti pominjali, by the way. Dakle, ljudi danas su preplašeni raznim vestima koje dobijaju. Od zdravstvenih do ovih geopolitičkih. Bombardovani su tim vestima. I šta dobiju time što su nas prestravili? Te vesti im čine da im je budućnost... Bude totalno neizvesni. Ne mogu da konstruišu budućnost, nema da imaju dovoljno alata, ni intelektualnih, ni vremenskih, da konstruišu da li će biti nuklearni rat. Da li će biti taktička nuklearna samo. Da li će zatvoriti Bosfor. Da li će biti neka pandemija. Ma da li će da poskupi struja? Da li će poskupi, na primjer. Tako da, kad ljudi imaju toliko strahova, ne mogu da konstruišu sutrašnji dan i anksiozni su. Zato je pandemija anksioznosti. A ako anksioznost dugo traje, onda je pandemija depresija. Jer onda do očaja, nema ničega, nema smisla i ulaziš u depresiju. I zato su to pandemijske bolesti. Zato se puno. Puno je dečija psihijatrija, ne znam da li znate to. Dečija psihijatrija je puna. Nema krevet. To nije nikada bila. Ja se sjećam da je bila puna i Drajzerova, i Paunova. Sve to je bilo puno od uvek, kod nas i u svetu. Dečija nije bila. Zakazuje se 10 dana parasuicid kod deteta. 10 dana čekaš, znači još 9 ura je već to. Strašne stvari se događaju. Dobro, to je primećeno od kad je krenula ova COVID priča. Ona je pogoršala se to. Ona je pogoršala celu situaciju. A meni je interesantan jedan poslednji rad koji je baš u Lancetu inače objavljen, a to je da je COVID zapravo neurološko oboljenje. I da samim tim utiče na, pošto se mislilo prvo da je plućno oboljenje, pa kardiovaskularno, pa ovako, pa onako. Zavisi koji soj što napada. Da, ali ako jeste neurološko, znači ono stvarno obuhvata apsolutno celokupni sistem. I jeste psihološko. Izvišite, pekada pitamo profesora, a kako je meni COVID upalio rame koje je bilo upaljeno pre 3 godine? Na treningu, onako. Nisi mogla na reklamama to da gledam. Jel, pitanje za... Evo, pravo si. Ali zanimljivo je pitanje. Dobro, ajde. Kako mi je ovo mikron našao ramu? Upalilo se samo od sebe dok sam sedeo. Pa svaka infekcija pokreće proces. Nisu rane infekcije u životu, nisu mi ništa pokretali. Dobro, znaš. Neverovatno je precizan da nađe slabu tačku. Neverovatno. Dobro, znaš, oko COVID je svašta objavljeno. Objavljivano je 100.000 radova. Ima tu šta ti duša hoće, znaš. Ja sam iščitao toliko toga da više ne znam šta vam kažem šta je istina. Ovi patolozi nemački koji su radili obdukcije jedini, oni kažu nema nikakvih promjena sem na plućima i nešto malo na srcu. Je li tako? Tako da nije. Ali dobro, nije. Dobro, ali šta je istina, to je ono što definitivno ne znamo, pošto je totalno jedna enigmatična bolest. E, to je manipulacija. Vidiš, to je vrhunska manipulacija. A to je virus svakako samo... To je kad ti... Evo sad, izašao preključe da ne davim rad, kako je prirodni imunitet kod COVID-a iste efikasnosti kao vakcina. To ne znam budalaština, prirodni uvijek bolje, mislim, ali tako. Ali ti sećate se na početku, može ovako, može onako, 9 dana stoji na predmetima, 6 dana, 3, princip nesigurnosti. Ništa u stvari od toga, možda jeste, možda nije. Onda se ljudi plaše svega i svakog. Viš koga je to anksiozno? Kad neko kaže možda jeste, možda nije. Šta si ti mi rekao sad? Da. Da je u stvari ne znam ništa. Kad bi ti rekao inkubacija traje 3 dana, 4 dana, klinička slika je takva i takva, traje bolest toliko toliko, imate i te faze, ovako ostavljate i te komplikacije, dobro, znamo kako se ponašamo. I šta da čekamo? A ovako, ništa.
Može ovako, može onako. Tebi se variola vera, oni su za variola veru znali. 50% umire, inkubacija je bila valjda 15 dana i to je do kraja bilo tako. Tako bilo, iako je opasniji virus od... A ovde, šta mi znamo? Dobro, ovde je očigledno nekom bilo interesu da se ne zna. To je manipulacija, to je vrhunska manipulacija. Jel ostaje na stvarima? I tu su lekari, nažalost, ispali, jedan deo lekara ispao jako nekorektan, mislim, zato što su učestvovali, naravno, u tome. Pretpostavljam da su oni znali, ali moji, pošto ja, nažalost, sam se bavio u životu jako teškim pacijentima, jako teškim, znači to su deca sa teškim anomalijama, umirući pacijenti, mislim, to je... Ne znam ja kako sam, ja i dan danas dolaze kod mene takvi pacijenti, pošto ja imam neki uzgled afinitet za njih, mislim, nemam pojma u čemu se tu radi, ali nije uopšte teška bolest razlog, apsolutno, nesreće. Znači, verujte mi na reč. Imaš naravno ljude koji padnu u depresiju i tako dalje. Većina moji ljudi koji dolaze kod mene, možda se oni selekcionišu pa dolaze kod mene jer su takvi, znaš, to je druga deo priče, ali su ljudi fajteri. Koji žele se bore, do zadnjega se bore, pokušavamo sve i svašta, mislim to šta ja njima dajem i šta radim to, to je verovatno za neko dugotrajnu robiju bi bilo u Americi i tako dalje. Ali nije uzrok, ja mislim najveći uzrok anksioznosti su nerealne očekivanja, to stalno ponavljam. Nerealne očekivanja. Ljudi ne mogu da budu te ribe sa TikToka ili ne znam čega, ne mogu da imaju iPhone, ne mogu da imaju kuću u Bijaricu ili... ne znam gde, a dan i noć im to pokazuju. To će više depresiju da zazove čak nego anksioznost. Pa i depresiju. Treće depresiju da zazove, što nisam dovoljno dobar. Sve misli ove momke mlade, on radi u nekoj firmi za 50-60 hiljada dinara i ti mu kažeš evo ova riba, ne znam, ono treba da izvedeš, mislim, gde da izvede crniti on, on nema za sebe, razumeš, mislim, jedno možda plati ono osnovne ovoga. I onda on osjeća se manje vreda. Osjeća se manje vreda, oni ti kažu kao, poklonite vašoj dragoj, ne znam, šta da je pokloni crni on, nema ni za sebe. Znaš, i onda se biraju pogrešni izbori, zato što smo zaboravili šta je najvažnije, a to je ljubav. Znaš, ludim od toga, znaš, šta ti je zet? Muško, mislim, fini momak, mislim, ali tako? To je odgovor. Ne, ne, čime se bavi? Čime se bavi? Meša se prihod i ličnost. Eto, to je u stvari. To su ti društveno uslovljene budalaštine koje nam hrane dan i noć glavu. Znaš, ovaj je kupio četvrtu jahtu, razumiješ. To ima jednu reč za to sve, kapitalizam. Bolestan. Ne, bolesnik, nisi mentalni bolesnik. Šta ćemo četiri jahte? Znači, ulazi istovremeno na četiri jahte. A? Može? Može. Znači, to je sad drugi deo priče. To bi ovi psiholozi, psihijatri bolje objasnili od mene. Meni je to potpuno jasno, razumiješ. Ta potreba za sticanje, to je strah od smrti, to svi znaju. To je strah od smrti, nešto će ostati kad ja umrem. Pa sve ono što će ostati posle tebe, ljubav tvojih bližnjih prema tebi, to će ostati dok te se oni sećaju, dotle se živ. Ili ako si nešto uradio krupno u životu, pa dobit ćeš ulicu. A to, moja pokojna majka ovo je govorila za te kuće, kaže čija nija bila, čija nije biti neće. Je li tako? Kad gledaš sad ove kuće kako menjaju vlasnike, dođu novi vlasnici, onda on umre, dođe drugi, ovoga uhapse. Beznačan. Ali to je zato što smo mi favorizujemo materijalni život. Mi ne favorizujemo... A zašto? Je li nam lakše? Nismo dovoljno pametni? Pa nije, nego to je opitljivo. Mi to vidimo. Vidiš ovo što ja pričam. Ima neka duša, mislim, ide gore, dole. Gde je duša? Mislim, kako da izmeriš, znaš? Kako da proceniš da li je neko... Ja mnogo volim srpske poslovice. Kako kažu Srbi za neko ko je skot? Bez duše. Da. Bez duše. Je li tako? Da. Znači, lepi izraz, baš je dobar izraz. Mislim, mi slabo koristimo te naše izraze. Čak i to je stalno isto iz početka. Nisu mentalne bolesti, duševne bolesti. Duše je drugo, mentalno je, zna se šta je. Alzheimer je mentalna bolest, mislim. Prima tome, Biden ima mentalnu bolest, ali tako. Nema duševnu. Mada, verovatno ima i duševnu. Ima i duševnu. Udružen. A nema ni duše. Da. Slažem se da nema ni duše, znaš. A čim je došao na to mesto. Tako da, nama od malih nogu, to je sad pitanje kulture. Vidiš, ja pripadam generaciji, nas učili drugačije. Nas učili da je mnogo važno da pomažeš drugoj osobi, je li tako? Ustani starijem autobusu, pomozi babi da pređe preko ulice, mislim, odnesi joj vodu, je li tako? Znači, učili nas drugačije i mi smo zato takvi. Sad te uče, nemoj nikom da pomogaš, ti si sam sebi najvažniji, ti si univerzum, razumiješ, no tebi bude dobro, šta te briga za sve druge, je li tako? Tako je. Prima tome, to je sad taj deo koji mene nervira. To je uslovljeno ponašanje. To nije prirodno stanje. Deca, ja se mnogo bavim decom. Sva psihološka istraživanja deci kažu deca su dobra. Do pete godine. Od pete godine počinu da pokazuju svakojake nastranosti. One su imaginativna,
imaju i halucinacije, te što mi zovemo imaginarne prijatelje i tako dalje. Dobra su, pomažu. Recimo, prikazivali su im crtene filmove. Dece nikako ne vole negativne junake u crtenim filmovima koji su agresivni. Kako postanu ubice, idioti? Pa mi napravimo od njih to. To je to kad ti napraviš pogrešan sistem. Izvini, evo sad ovi kolju jedni druge, kuvaju, mislim, je li tako beš? Ja sam bre kao student, izgubim autobus za Obrenovac, pa spavam kod Natašu, spavam na klupi. Sad bi mi izvadili, dobro, ja nisam više za organe, mator sam, ali novčanik bi bar ukrali, mobilni telefon. Kako smo mi to prešli u drugo društvo? Pa neko nas je naučio da budemo takvi. Nismo mi ti. I onda te uče, znaš, i onda ti oni objašnjavaju, znaš, i ovoga. Sad je bio jedan, to je ovaj Varoufakis, znaš, ovo što je bio ministar ekonomije Grčke, pa je snimio jedan strašan podcast o korupciji na Balkanu, kao, kako smo mi korumpirane zemlje, kaže. Pa vi ste nas to naučili. A najveća korupcija je tamo gde je najveća lova. Znači, Amerika i Zapad. Znaš, i to je to uslovljeno ponašanje, to je pogrešan obrazac društva i života. Eto, u jednoj rečenici da može se definiš. I mi, da bi izašli iz ovoga svega, iz anksioznosti i svega, znači, mladi koji dolaze kod mene, to je strašno. Oni dolaze zato što vataju vazduh, svi nesrećeni, znaš. Vataju vazduh, lupaju srce, imaju panična stanja, mislim, i tako dalje. I onda traže rešenje u ovome. I onda ja krenem da mi objašnjam kako da diješ u ovome. Oni me gledaju, daj mi neki lek, razumeš, pošto nema... Nešto popijem. Ne žele... A ne može bez recepta, idealno. Easy rešenje. Ne može tebi nijedan benzodiazepin da ukloni anksioznost. Zato što on deluje na receptor jedan jedini za gabu. Taj transmiter. Sve ostalo ne može da radi. Sad ste rekli Srbiji da benzodiazepin ne vredi ništa. Benzodiazepin je prišao opasan lek. Ja moram da kažem to. Moje dužnost uvek kažem. A to je naš univerzalan lek. Jeste. Znači, pogledajte studije. Sve ljudi koji sistematski uzimaju dugo vreme na benzodiazepine, 5 godina u proseku žive kraće i imaju vrlo češće, mnogo češće maligne bolesti. To se zna i kako. I zavisnost je ogromna. Jordan Peterson je dobio to. Ne može to da ti reši. A oni su nesrećni, mladi su najnesrećniji, oni su anksiozni, mislim, oni vataju vazduh, oni ovoga, to je strašno. I dođu kod mene, hoće se onesvesti od uzbuđenja, što će da ga ja pregledam, mislim, znaš, kod doktora. Mislim, prosto nije normalno, znaš da sam ja psihijatar, između ostalih specijalnosti. Znaš, treba im puno vremena i onda ja ih zakazujem, aj dođite, poslušam kao kobijage, pa malo porazgovaram s njima, pa im omekšam, onda oni malo popuste, ali opet ne smije da izađe iz kuće. Znači, ima jedna gomila mladi koji ne smije da izađe iz kuće, ne smije da se javi na mobilni telefon ili na telefon. Znači, dotle došli, sad su već razvili fobije, mislim, prave fobije imaju. A to je sve društvo. Nije to bilo u moje vreme, kakav anksioznost, to da si rekao, moj generacija anksioznost, nikakav anksioznost, nije bila anksioznost. Mi smo se plašili žena, to da. Bili smo klinci, ništa nismo znali ni o čemu, svikali smo devojčice, znaš. Ali anksioznost u ovom smislu, to nije postojalo. Imaš ovo kad kaže Maja, duševne bolesti, kako ih shvataš? Pa po Novoj Gvineji nema duševne bolesti. Zašto? Zato što njihova definicija, oni smatraju ljude koji mi smatramo ludim, oni smatraju, pa i naša religija, je li tako? Kako kaže, prozorljiv, kaže. Jest. Znači, jurodivi, je li tako? Postoji termin jurodivi. Znači, ljudi, recimo, u Grčkoj kad ih udari grom, oni se smatraju posle svetim ljudima. A naši neće da ga sahrane. Da izvuče zemlja, je li tako? Znači, sve to pitanje je društveno, znaš. Ima ja, mislim, ne znam šta ti kažem po tome. Ja mislim da, uvek isto mislim, a to je da mi treba da raskinemo s tim. Znaš, to je velika odluka, mislim. Ogromna je odluka, ali mi treba prvo kao država da napravimo taj korak, pa onda kao pojedinci, ne može obrnuto. Mislim, ti možeš ako imaš finansijske mogućnosti da se izoluješ. Je li tako? Mislim, znaš, ali siromaštvo je bolest isto. Siromašni žive mnogo kraće nego duži, nego bogati. Imaju mnogo, 4 puta češće infarkt. Znaš šta priča? Menadžerska bolest. To nisi menadžerska. Onaj menadžer imao platu 400 miliona dolara, smanjili mu 360 i on se uzbudio, nesrećnik i dobio infarkt. A ovaj imao 200 dolara pa ga otpustili. Siromašni imaju 4 puta češće infarkt, 6 puta češće maligne bolesti nego bogati. To je statistika. To je bolest. A najgora bolest je što nema obrazovanja. Pa ne može ni da promeni ništa. I ono što ja stalno pominjem i dosadan sam više sam sebi, nikome 2% ne zarezuje. Umesto svih ovih ludila da država organizuje kurseve kompjutera, kurseve jezika za klinice. Je li tako? To košta nešto. Koliko košta jedan nastavnik kompjutera i 4 kompjutera, 4 klinica, ne znam, iz romske porodice, iz ti deprivirani, što kaže sredina, da nauče da programiraju i da postanu bogati ljudi. To je velika lova.
je li tako? Neće niko da mrdne. Svako, kako je rekao, bre, ja opet, onaj, Domagoj Margetić, kako je rekao kad smo bili u emisiji? SGSG, svako gleda svoju budžicu. To je princip sebičnosti koju su nam usadili. To moramo nekako, to bi morali kao društvo, znaš, ali intelektualna takozvana elita Srbije kao da ne postoji. Imaš ti utisak da ne postoji? Pa nemam kada odem u manastire, sad će opet da mi se smeju. U manastire, da. Opet će da mi se smeju mom primitivizmu, ali intelektualna elita, onako kako smo mi učili ko to predstavlja, određeni manastiri, određeni monasi, i to sveštenici isključivo iz redova monaha, da, imamo elitu. Zato što su obrazovani, duhovni, imaju vremena da se posvete sebi, je li tako? A i kroz molitvu dolaze do te šire svesti, što bi rekao Maja. Molitva je vrlo moćno sredstvo. Žive u najlepšoj prirodi, manastiri su u Srbiji po najlepšim krajevima. Gaje svoju sopstvenu hranu. Gaje svoju hranu, da. Ja često idem po manastirima i razgovaram sa monasima i to mi je najlepši deo, kako bi rekli, godine. Mislim, mora da priznam, moja žena me zeza kako ću se zamonašim i ja, muzu i oću, otko znam, znaš, još malo da omatorim. Nije to, to je lep život, znaš, mislim, to je baš onako pravi život, znaš. Bilo ko je tibetanski monasi, mislim, sasvim sve jedno, znaš, duhovnost je široka kategorija. Znaš, kad sam ja pričao ono lečenje na daljinu mišlju, oni su radili eksperimente, bio tibetanski sveštenik, ne znam, bila je katolička, ako se sećam dobro, Kaluđerica i tako dalje, oni su se molili za ljude za koje su znamo zali ime i bolest. 44% im je bilo bolje od toga. Mislim, to postoji. Može se izmeri, što je najsmješnije. Znači, možeš vrlo egzaktno da izmeriš. Recimo, kod AIDS-a su radili, padne im, poraste im broj onih te četiri limfocita. Poraste im kad se neko moli za njih. A ovo dodir, lekoviti dodir, imaš taj primjer, to je 95. godine, ja sam to stavljao nešto, bio na moj nalog na nekoj društvenoj mreži. Rodile su se bliznakinje i jedna je bila u jako lošem stanju, mnogo su se rano rodile i onda je rečeno roditeljima će ona verovatno umreti i onda su stavili ih u inkubator jedno i drugo, ovo je već posle par sati počela da umire. Onda se ona sestra jedna dosvetila, prebacila sestru kod ove i ova je zagrlila kako je ušla i obe su preživjela. Ljudski dodir je lekovit. Mislim, to, a nas uče socijalno distanciranje, nemoj se grliti, ali tako beše, na tri metra. Prvo su probali kroz pristojnost. Kroz borbu protiv pandemije i pristojnost. Da, i onda kulminacija je bila u koroni kao otpušiti glava ako se grliš sa nekim, ali pre toga... Svako ti je potencijalni neprijatelj. Bićeš ubica. Ubićeš baku, ubićeš mamu. Osjećaj krivice što se grliš i ljubiš, ali tako veš? I ona čuvena rečenica, svako ti je potencijalni neprijatelj, možda te zarazi. Svako ti je potencijalni. Sećaš kad sam ja rekao šta je sa AIDS-om? Jel obeležavamo ljude sa AIDS-om pa ne smiju se grliti? Da, da. Znači, prekršili smo sve principe, nirbeške, ovakve, onakve, kakve god hoćeš, zakonske. Znači, hodi kod nas, jesi vakcinisan? To je krivično delo po našem zakonu. Ne smiješ da ga pitaš. Vakcinni status je kao i tvoja seksualna orientacija, verska, to je tvoja lična stvar. Ne smije da pitaš. Znači, doktor koji pita nekoga jesi vakcinisan, ako je tvoj doktor sme, niko drugi ne smije da zna tvoj vakcinni status. A ti si ljude pravio logor konca za nevakcinisan. Znači, šta se događalo za vreme COVID-a, to je taj veliki eksperiment. Vrhunac, smešna koncert s potvrdom o vakcinaciji. Mislim da je to bio, moš u pozorište, ali pokaži mi da si. Mislim da je to bio vrhunac. Ne sme da se pušta muzika sa razglasa u kafićima. Zato što kad pevaš, glasnije. Jer onda ljudi govore glasnije, pa onda šire virus. Gde to bre piše? U kojoj to knjezi piše? E, to je ta priča, mnogo je komplikovana priča. Tako da, neće to brzo da ide. Proces će da krene, znaš. Kako pada ove zapadne imperije, propadaju, ipak propadaju, brzo propadaju. Nešto će nastati novo. Šta će biti to novo? To koji zna. Ja ne mislim da će biti neko vreme jednakosti svi ljudi na zemaljskoj kugli. Mislim, to jeste romantizam, upravo je on. Jedna lepa utopija, ali opet nada poslednju umire. Ali treba težiti tome, to da. Ali imamo i sledeću situaciju. Desi se, ceo svet ustane za zemljotres u Turskoj. Ajmo da izuzmemo onu drugu nepravdu o kojoj smo malo pre pričali. Ljudi gledaju ceo svet, gledaju kako u sekundi nestaje sve materijalno. Ja sam videla preseke nekih nevjerojatno skupih stanova gde su popucali mermeri, gde su, čak sam videla pozlaćeni namešta i tako dalje. Sve nestaje u roku 10, 30, 50 sekundi. Onda se to sve zajedno sruši na taj auto koji košta 100.000 evra i tako dalje. Ljudi izlaze iz tih zgrada. Niko, pregledala sam sirovinu sa svih agencija, nije trčao da vidi šta mu je sa stanom i gde mu je auto.
svi su tražili one koje vole i svi su dok su trčali se molili Allahu, Bogu, nebitno. Kada nađu nekog, zahvaljivali se Bogu. Kada ga ne nađu, niko se nije okrenuo dobro da vidim šta je s kućom, šta je sa kolima. Da li je moguće da takva katastrofa ne osvesti da se niko ne bavi urušavanjem, da napravi montažu i da mora svakom da se desi. To je osvestilo te ljude kojima se to desilo. Mora na svoje grešci. Mora svako da to doživi ili da svakom damo da bude bogat. Da svako bude milioner i shvati da novac ništa ne menja. To je nemoguće realizovati. I samo kroz lično iskustvo možemo da doživimo, da znamo i da ostimo drugim. Ko je Majo najnesrećniji trenutno? Sad ja moram da ponovim ovo što je Marko rekao, zato što sam se raspitala da na dečijoj psihijatriji ne postoji mesto i to ne postoji mesecima. Mora da se plaća privatan psihijatar koji je nemoguće naći zato što se dugo čeka. Deca, tinejdžeri su sa strašnim dijagnozama, nervoze, strah od života, depresija. Nekada, što kaže Marko, nekada je neko bio narkoman, ode u Drajzerovu, znaju sa čim se bore. Zašto su toliko nesrećni i sa čim se to borimo? Da. Pa, kažu da je depresija danas pre kardiovaskularnih bolesti, znači bolest broj 1. Recimo, u Amazoniji se ona naziva gubitkom duše. Eto, to je opet interesantna stvar. Znači, tada smo totalno, nismo više konektovani sa sobom. Više nismo mi, nego samo smo taj neki, to telo, jel? Znači, nemamo tu konekciju sa onim što zapravo jesmo, što je naša suština. I sa obzirom da je to oboljenje broj 1 na celoj planeti, mislim da je to nešto na što treba da obratimo pažnju. Onda se opet vraćam na ova nova lečenja, stara lečenja, lečenja koje su bila u okviru planetarnih, da kažemo, narodnih religija, uvek postojale, a to je sa... Biljna medicina prosto. Tako je, znači biljna medicina, odnosno medicina sa različitim psihoaktivnim supstancama koje nam mogu pomoći. Ljudi se obično plaše toga, pošto nam je nametnuto da treba da se plašimo reči psihoaktivno, ali treba da se setimo da kafa koju pijemo svaki dan je psihoaktivna, da čokolada koju jedemo svaki dan je psihoaktivna itd. itd. Često meni, ja studentima mojim ponekad donesem listove koke prosto da probaju, jel? To je jedna sjajna biljka koja jako pomaže i naročito je odlična za protiv istinske bolesti, ali protiv, recimo, može da vam smanji i telesnu temperaturu koliko je povišena i tako dalje. Većina njih ima onakvu reakciju, uf, pa to je nešto strašno. Da kaže, pa dobro, vi jedete kolač od maka. Da, jedemo svi kolač od maka. Od maka se pravi opijum. Znači, svaka biljka zavisi kako se koristi, isto kao što i duvan, koja je jedna izuzetno lekovita biljka i možda broj jedan na američkom kontinentu kada je reč o lečenju. Ona izaziva kancer, kao što znamo. U zapadnoj civilizaciji je toliko smrtonosna, mada stoji da se taj duvan meša sa svim i svačim različitim aditivima, pa je to sve neka drugačija. Dobro, ispravila se, nije duvan karcinogen. Nije duvan karcinogen, ali mislim da sama ideja toga da je duvan loš već pravi jednu psihičku barijeru kod ljudi i pravi im dodatnu problematiku, pošto šta pročitaju na onome, duvan ubija. Ne piše cigarete ubijaju i oni svi aditivi i ona sva neka čuda koja se nalaze unutra, nego duvan ubija. Tako da je napravljena ta jedna stigmatizacija jedne biljke koja je toliko potentna i koja zaista može da nas izleči. I takođe je psihoaktivna. I takođe je psihoaktivna. Tako je. 568 ima supstanciju u cigareti. Da. 568, zvanično. To možda nađete na sajtu. Ima teški metala, kadmija, čudesa. Karcinom izaziva filtr. Filtr. Jer to je celuloza, acetat, to je plastična masa u stvari. I to je bizarna priča. Ja sam to puta pričao kad je otkrila industrija duvana da su filteri odlični, jer smanjuju količinu duvana koju stavio cigarete za 18%, a poskupljuju cigarete. Znači, staviš manje duvana, a skuplje budu cigarete. Pa ima one ženske koje imaju dug filter, znači najopasnije, ili tako? Te su najopasnije. I ima puno radova o tome. Mislim, to se sve zna, ali ne treba ništa više. Kad su uvedeni filteri, učestalost karcinoma pluća je porasla 9 puta u sledećih 5 godina. Ako to nije dokaz, nema potrebe. Pri tome, filteri su sad već zagadili planetu. Da, i to, da. To je sad sledeći problem, jer to je plastika, znači estrogena, ili tako, u paremremeti.
Duvan je dobar primer, mislim, zato što je Duvan, mislim, po Aerobit klasifikaciji 6 ili 7, znači on je bukvalno malo manje od ovih koje mi smatramo drogama. Da, koje se, tačno, da. Čak može dovesti do halucinacija, u zavisnosti naravno kako se upotreblja, kad se pravite neki takozvani šeri-šeri, to je ta jedna masa duvanska, ona dovodi zaista do izrazito izmenjenog stanja svesti. Ali to je to izmenjeno ili prošireno stanje svesti koje može da nas leči. I znači, ukoliko mora to... neko kroz to da nas vodi. Dakle, mi imamo to već jel spakovano i to nazivamo onim divnim i dobronamrednim ljudima, ovaj, farmaceutima, a i to sad stavimo na stranu i da vidimo to iz prirode. Opet neko treba da nam kaže, pokaže. Sigurna sam da Amazon ima svoje izvore potpuno tako drugačije od naših. Kod nas je najpopularniji za lečenje depresije kantarion. Kantarion, da. Kantarion. Dakle, koliko ima s našeg podneblja i da li treba da mešamo? Ja znam da obično što se hrane tiče zbog enzima, ne možemo da jedemo onu hranu. Da li to isto važi i za biljke? Ja sam protiv mešanja, zato sam i uvek bila protiv upotrebe ajavaske u Srbiji ili bilo gde van svog autohtonog područja. Ne samo što mislim da je to loše iz ovog razloga koji smo sad spomenuli, vezano za zime, već i iz jednog duhovnog i kulturološkog, to je prisvajanje tuđe kulture. I to mislim da je uopšte nije korektno raditi. Ali sa druge strane, kad se vratimo na ovaj psilocibin ili na neke druge supstance koje su rasprostranjene svuda na našoj planeti, znači to je nešto opet što nam je dostupno. Teško možemo da se vratimo tim nekim izvornim načinima lečenja kako je bilo na Balkanu, jer ne postoje zapisi, ne postoji ništa, postoji samo neka sećanja. Zna se da se sad koristila bunika, je li tako, beli bun koji je sada zaštićen, kudelja ili alja. Imali smo neku konoplju našu, tako već? To je kudelja. Je li tako? To je kudelja, da. Tatule i ostalo. Znači, zna se manje više koje su biljke koje su korišćene, samo naravno ne zna se receptura. Ali bez obzira na to imamo travare, imamo lekare koji bi trebali da se obrazuju malo više u smislu te narodne medicine i da je bolje poznaju, a ne samo da se kljukamo hemijom koju nam nudi farmakomafija, ajde da kažemo tako. Ne kažem da su svi lekovi loši, naravno da ima i oni koji su dobri, koji su neophodni i naročito kao prva pomoć, mislim da su jako dobri, ne znam da bi se doktor složio, ali prirode tako je nas leči. Mi sami sebe lečimo. Sad ću se dati, zaboravio sam, donesem iz kola knjigu moju, Lečenje najčešće bolesti prirodnim putem. Ono što sam najavio prošli put, mama vi napljuo, ali nije se pojavilo u knjižarama posle toga par dana, bio neki zastoj sa cenom, pa ovoga, naravno, biljke su... 25.000 biljaka se koristi u lečenju. Mislim, mi jako malo znamo o tome. Jako malo znamo o tome. Ja dugo čitam, pa znam, ali lekari skoro ništa ne znaju o tome. I to preziru, znaš. Preziru. Hvala vam što ste to rekli. Da, to je kao bez veze, razumeš. Mislim, potpuno bez veze. Evo, svi kupuju afričku šljivu, je li tako? Da. A koren koprive je 4 puta jači. I možeš sam da ga napraviš, je li tako? Ali nema dobru reklamu. Ali nema reklamu za što je džabe, šta ćeš sa koprivom? A i koprivom ima svuda, da. Što je mnogo, mnogo je. Pa šta, negde tamo u kraju novembra isčupaš koprivu, očistiš ona i mislim, iseckaš je, staviš je sa votkom 2-3 nedelje i piješ po 20 kapi 3 puta dnevno i za potenciju u prostatu, ima gomilu problema, rešava šećere, hiperholesterolemiju, snižava pritisak i tako dalje i tako dalje. Ali nekako ovo što ja pričam baš ne deluje naučno. Nikako. Za sve ima referencije. Mislim, ja uvek volim da stavim reference, da ljudi vide da ne izmišljam. Znaš, mislim da to postoji. Pazi, kanabis, najbolji lek na svetu je zabranjen. Mislim, ja ne mogu to da verujem, razumiješ, to je prosto čovek koji je nenormalan. Imaš endokanabinoidni sistem u telu. Ima 2 vrste receptora. Reguliše sve organe. Nema ni jednog organa koji nema. Neki imaju 2 vrste receptora, neki imaju 1, nije važno. Baš sam na početku spomenula, recimo, mi da bi aktivirali endokanabinoide u našem organizmu, treba da radimo određene ritmičke vežbe. Znači, postoji način da sami sebe lečimo. Znači, naš organizam sam u sebi to sadrži, kao i DMT, koji također imamo, kažu, u plućima, da ga najviše imamo u nervnom sistemu, u mozgu itd. U epifizi najviše ima svuda. U stvari sve ćelije mogu da ga stvaraju. To je interesantno. Znači, si najjači halucinogen stvara naš organizam. Pa mora zbog rođenja i smrti. Previše su stresna iskustva. I onda mora da nam to... Pa dobro, pa naravno. To mu ono je neophodan. Znači, evo psilocibin, magic mushroom, mislim. I sad meni je bilo interesantno zašto pečurka sintetiša halucinogen, mislim. To su regulatorni molekuli koji regulišu funkciju ćelija naše. Ovaj što je sintetisao LSD, on ga je uzimao ceo život.
Albert Hofman. Alfred, da. 104. godini umro. On je svaki dan uzimo 25 mikrograma čistog LSD-a. Pa dobro, on ga... Ne, ja sam propratila njegov 100. rođendan, to je bilo 2006. čini mi se, i tada su vratili opet istraživanja psihodelika. Tako da je to baš onako bilo zanimljivo videti i njega koji srećan i kaže konačno evo vraćamo se ovome i zaista žive do 104. godine. Ali recimo meni je bilo interesantno, kaže da ne postoji ta elita hollywoodska koja ne uzima LSD, kaže takav ne postoji, svi uzimaju ujutru. Kako kod, neko 25, neko 50 mikrograma, znaš? Postoji medicina za bogate, ja to stalno pričam i za sirotinju. Sirotinja se leči lekovima, a bogati, recimo, vidiš, homeopatija je glupost, tako kažu doktori. I to je glupost, da. Jeste, tako se leče Rockefeller i Rothschild samo. I engleska kraljevska porodica. Meni je uvijek tužno što i lažu ti tipovi da to bez veze. I oni nesrećni šta će, znaš, leče se bez veze homeopatijom, a za nas je budalaština, je li tako? I kratko žive, znaš, 100 godina, 104, 109 eventualno, neko dobaci do 110, ili tako. Znači, kako sad objasniš da u engleskoj kralji, znači onaj George IV, ili tako, mislim, je kralj, onaj što je abdicirao, je osnovo Royal Homeopathic Hospital u Londonu, ono se zove za integrativnu medicinu, nije ni važno, i oni leče kučiće, korgije kraljevske, leče homeopatijom. Njima niko nije rekao da je to bez veze i da je to nedokazana metoda. Lažu, bre, te ljude, razumiješ, oni siromašni, neobrazovani, neobrazovani, pa ne znaju i onda šta će, uzimaju to. Znači, to je takva jedna svinjarija, moram da kažem, i opet po stoti put, i oni nemaju rak. Niko nema rak, razumiješ, mislim, samo sirotinje ima rak, mnogo interesantno, znaš, a rak ne može se leći. Izgleda da može. Ne znam koliko je nepristojno, koliko je uopšte svojim poreklom imaš uvid i u jednu i u drugu medicinu, u jednu i u drugu kulturu, u toj drugoj koja je nama tako mistična. Šta je to što se desi? Da li ljudi koji prolaze kroz to i dobiju trenutak šire svesti, da li oni imaju obavezu da o tome pričaju drugima ili imaju neku moralnu obavezu da o tome nikome ne govore? Ne, tu nema nikakvih pravila, to je sad individualno da će neko u tome govoriti ili ne. U okviru plemenske zajednice je normalno da se govori o iskustvima, kao što je normalno da svako jutro kad se probudite ispričate svoj san. I to je meni, recimo, bilo jako zanimljivo. I onda svi žive taj san. Ne znam da li sam uspela. Grupna podrška zapravo. To je zapravo grupa support. I svako interpretira, i svako doživljava. Kao da se stvarno desilo. Da, ali to jeste stvarno. Mislim, za njih to jeste stvarno. Isto kao što za njih ne postoji vreme. I možda jeste stvarno. I ovo što ste vi rekli, na početku, šta je san? Ko nas sanja? Isto u hinduističkoj kulturi mi imamo to verovanje, odnosno oni imaju verovanje da smo mi svi u Šivinom snu. Možda jesmo. Jednog dana će se Šiva probuditi i nazvo da više nema. Pa da, osnovu kako učimo, ali jeste pitanje na kraju šta mi stvarno znamo, šta ne znamo. Nemamo pojma ništa. I to je ono što je istina. Znači, samo biramo da li ćemo verovati ili ovo ili ono. Pošto sam ja imala ta neka iskustva koje su za mene dokaz postojanja, što bi neko rekao, onostranog razgovora sa, ne znam, nekim mrtvima možda ili šta ja znam i tako dalje. Što sve to zvuči kao nešto zastrašujuće, tome ne sme da se priča. I znači to su meni rekli, Majo, pazi, ti si redovni profesor univerziteta, ti o tome ne smeš da govoriš. To priči sa prijateljima, ali nemoj javno. Znači, to je sramota. To je ista priča kao kad je Jung koristio I Ching, ne znam li znate šta je I Ching, to je knjiga promene. Taoistička, odnosno kineska, jedna od najstarijih knjiga sveta, koje daje neke predikcije, nije ni bitno. U svakom slučaju, kad je on to koristio stalno, njemu su rekli, hej, nemoj to da se to zna. Jer ćeš biti, nećeš imati kredibiliteta više kao naučno lice, kao naučnik. Pa to je i danas i ovdje. I to se i danas radi isto. I onda naravno plasira se... Sada je napisao knjigu Telepatija u snu koju nikad nije smio dobijati. Jer su mu rekli, bit ćeš neozbiljan. Kakva telepatija u snu, kakve gluposti. Jer oni se radi o tim fenomenima da kad sanjaš nekoga, ti ga ne sanjaš. Ali to se svima vama dešava. Pa svima se dešava. Ja mislim da ne postoji nijedna osoba koja se nije desila bar jednom u životu da je sanjao nešto što će se odigrati ili da je predosetio ili predosetio da će sresti nekog ili kako god, ne neki znak koji se dešava i tako dalje. Znači, nekome se to dešava češće, možda i svakodnevno, a nekome retko, ali se desilo. Samo što smo mi naučeni da to treba da ignorišemo. Kao što, evo, sad smo pričali o kraljevskoj porodici, kako se leči i tako dalje. Znači, u zapadnoj civilizaciji je plasirana jedna priča, a sa ismevanjem svega toga
treba se ismevati narodnoj medicini. Jer je to primitivno, to je jadno, to je glupo. Treba se ismevati i astrologiji, jer je to glupo. Zašto bi gledali u neko nebo i sad ne znam nije šta? Izlaze zato ti dnevni horoskopi koji su stvarno jedna smejurija i stvarno je smešno. I da neko kaže, ja to čitam, pa vam smešno malo, jer jeste. Pa jeste. Ali postoji mnogo toga što je iza celokupne priče. Koje je zabranjeno da se govori o tome. Jer automatski vi više niste akademski građani. Nego morate da se prilagodite da biste opstali. Ali je, kako ko? Vas troje malo teže. 68. godine je taj Martin Schemberger, nemački matematičar, objavio knjigu gde je matematički analizirao Yi Jing i pronašao da ti takozvani ti heksagrami iz Yi Jinga odgovaraju u stvari sekvencama aminokiselina u DNK. Ima 20 znakova, ima 20 aminokiselina. Taj neki, sad sam zaboravio koji po redu, mislim 16. se zove u budizmu početak, taj inicira tezu proteina, ima jedan koji je kraj. 19. je početak, a da, 16. Sad brojeve, ja sam mator, imam pravo zaboravljam, ali to je, pazi, znači oni su opisali DNK, to je 6000 godina. Znači, mene uopšte, ja sam prošli put pričao kako mene to fascinira, kako su oni znali za akupunkturne tačke. Kako su to mogli da znaju? To je morao neko da ih nauči. Znači, neko je morao da ih nauči. Ti koji su ih učili su bili neko, je li tako, sad zavisi kome veruješ, je li tako, ovi su Sumeri govorili da je izašao neki bog veše iz vode, neki koji je bio pola čovjek, pola riba, pa i naučio, ne znam, je li tako dalje. Neko ih je učio. To ne možeš eksperimentalno dođeš do toga. Znaš, ovi su Korejanci tek, one su 2004. godine uspeli ponovo da opišu taj akupunkturni sistem koji postoji, taj primal sistem, kako se zove. To je sistem koji obuhvata 15% našeg tela, to su neke cepčice, nervi, limfni sudovi i tako dalje, koji prožimaju sve. I protok energije imaju i tri vrste struje, da ne davim sad, i poklapaju se s akupunkturnim sistemom. Savršeno se poklapaju. Ja to pričam ljudima, kad te boli glava, znači, ali tako, ova tačka ovde, držiš pritisnuto minut do 4 minuta i prođe te glava. I naravno popiješ čašu vode, pošto su ljudi svi dehidrirani i zato i boli glava, najviše sprčim se mozak, ili tako. To su mnogo proste stvari. I zna se kako deluje. Ali sad ovo, kad ja pričam, meni su ljudi savjetovali, kad sam ja počeo to da pričam, kažem, znaš, ti si bre ozbiljan lekar. Kao ti si ozbiljan lekar, šta pričaš takve gluposti mi? Pa baš zato što sam ozbiljan lekar, ja mislim da treba da znam i neke stvari koje nismo učili na fakultetu, je li tako? Jedno je biti dobar đak, drugo je biti naučnik, treće je biti profesor. Dakle, a po njima svi treba da budemo u vrhuncu svog života i intelektualnog uspona dobri đaci. I to njihovi dobri đaci. Marko, mnogo se zna o snu. I mnogo se ne zna. I mnogo se ne zna o snu. I ovim privodimo tom kraju. Dakle, ta ideja kada želimo da sanjamo, ali se ne dešava, želimo obično ono koga nema i tako da, a pojavi se neko ko... Šta je to što se zna, a da treba da se obradi? Ima knjiga, zove se Mozak i unutrašnji svet, i to je Clio, izuzetno dobra. Zapravo su dokazali psihoanalizu neurološki. Šta to znači? Dokazali su potiskivanje, dokazali su rad sna, dokazali su funkcije njegove i sve ono što je Freud govorio ranije. A jedino što se empirijski nije potvrdilo, to je cenzura. Da sam, nema cenzure. Gledali su po renonima mozga gde se on stvara, kude ide, nikakve veze nema sa tim delovima mozga gde se to dešava, tako da cenzura, zapravo sanjamo to što sanjamo. Nema priča o tome da nešto krijemo od samog sebe. Neurološki. Mi možemo kroz terapiju, kroz tumačenje sna da doživimo tako neku stvar, ali kažem, na tkivu. Međutim, sve ovo drugo je pokazano da zaista jeste tako. To je bila jedna velika borba za to da su u jednom trenutku kad su došli do nekih empirijskih podataka koji nisu išli u prilog Freudovoj teoriji, hteli su potpuno na kongresu da ga odbace, obudala, lupeto sve. Međutim, nastavi se istraživanje i opovrne se, sad to je ogromna knjiga, sad ne mogu, čovjek se ne sjećam svega. Tako da je psihoanaliza 70-ih bila na rubu da izumre kao nauka, da apsolutno odbace, jer nije se pokazala. Međutim, većina stvari je čovjek bio u pravu. A sam kao sam, mislim, ima mnogo funkcija od onih koje znamo, da se ogradimo. Mozak je vrlo neistražen. Jedna je funkcija zaštite spavanja. Pa to je ono kad sanjamo da pijemo vodu, žedni smo. Sanjamo da piškimo, probudimo se puno bešika. Znači sad malo, ako treba da spavamo duže, odmori telo. To su već one kasne faze pred jutro. Da, da, da. Onda kad se sanja, u kojim fazama? REM faza 80%, 20% vanredne faze. To je dokazano i tako da. Nisu svi snovi REM fazi. I tako dalje. Snovi kojih se sećamo su snovi prebuđenja. Onaj san
u prvi sat i po, pa sat ne sanjamo, pa drugi sat i po, pa sat ne sanjamo, pa treći sat i po, tad se sanja. Ove, ta, to poslednje sanjanje je ono kog se sećamo, znači većina snova se ne sećamo, a sanjali smo. Piješ B6 pred spavanje, onda se sećaš, znaš za to. Ali ima to, ona i vitamin, to sam čuo, da. Vitamin 240 mg, onda se sećaš. Da. I kaže, imaš prijatne snove erotske pred jutru. E, koji je vitamin da vidim? B6. B6 kupit ću. B6, ja nisam imao prijatne erotske snove, ali sam se setio stvarno snove. Prodi njega ima u prirodi B6. Ima da hoćeš, pa B vitamina ima u pivu. Da, B ima. Pa htjela sam pitam za pivo, on je stela otvorena. Ima u pivu, da. E sad imamo i ono, samo, izvinite se prekada, samo imamo priču sanje želja. Neki jeste, neki nije. Nekad zaista ženstvo želimo i sanjamo. Ima veze sa anksioznošću sana, to je istražujemo implikacije dok spavamo. Recimo ispit, treba položiti ispit ujutru. I sad mogu padne, mogu izvući pogrešno pitanje, mogu zamuckujem, može da me obori, može da me vrati nazad sledeći put. I ti sanjaš i ti ćeš neku od tih opcija sigurno sanjati. Sticam okolnosti bude ta opcija zaista i kao jo, proročki san. Nije proročki san, nego se o tome razmišljao. To je normalna stvar. Najveća misterija je da izgleda mi nismo mi. Uopšte. Zato što kad pogledate kad čovjek umire, mozak prvo naredi da se pojede meso i protein. Al' tako? Pa čuva masti za kraj. Pa istera vodu iz tela. Dakle, mozgu je važnije on nego voda u njegovom telu, koje je njegovo veslo. Pa kad nema vode i kad popije svu vodu, onda jede kosti. I na kraju to telo ostane patrljaka, glava ostane velika, kad ljudi umiru dugo u teškim mukama. Dakle, mozak je važniji od nas. 25% energije tela troši. Ove naše kao, ja se definišem svojom rukom, personalizacija, depersonalizacija, ovo nisam ja. Znači, mi se mentalno definišemo svojim telom. Imate kod Bergera, jedan od četiri bazična osnovca je telo. Vrednosti, sposobnosti, talenti i tako dalje. Jedno je telo. Znači, jedan bazičan osnovna sušta stvarno nije važna stvari. Znači, mozak kaže, briga me bre za telo, hoću ja da ostanem. Da on ima šećer voli mozak, telo ne voli šećer. Šećer ubija telo, a mozak ga traži. Znači, mozak je sebičan. Zašto? Što smo mi ili smo mi u stvari samo... Puno pitanja postoje koje nemamo pojma. Zato što ako prihvatiš da smo mi naš mozak, onda ništa ne razumeš o mozgu. Ako prihvatimo šta? Ako prihvatiš da smo mi mozak. Da, onda ništa ne znamo. Ako prihvatiš da je mozak samo prijemnik nečega, onda je potpuno druga priča. Onda sve možeš da objasniš. Da. U sekundi možeš sve da objasniš. Ali ne može to da se prihvati zapadna nauka. Ona to ne može da prihvati, jer onda mora prihvati da postoji duša, da postoji prenos misli, emocija na daljinu, trenutne i tako dalje, to onda ovo sve što smo do sad učili. Ima onaj stripić koji je bio skoro na Facebooku se pojavio kao dolaze ćeli i kažu stiže šećer. I sad cijelo telo u fazonu, ne, kao ne, mozak, puštaj. Zašto? Nemoguće da mozak ne zna da on jede sve i pankreas i bubreg uništava i deponuje se u jetri. Pa... I svi boluju od šećera. To je insulinska rezistencija. Da. Mozak nema dovoljno šećera, luči hormone, ubije telo. I onda napravi telo da ima delo hroničnu bolest. On hoće šećer. Mislim, njega ne interesuje ništa drugo. E, to je suština. On je sebičan skoro kao dete. Jeste isto sebičan u trubi majke. Ono gleda da ono preživi. To, aj sad bi to bi stvarno trebalo dve emisije. Sad ovako, pošto ste rekli treba nam emisija za to, ja se samo nadam da ćemo se opet okupiti jer smo načeli neke teme koje uopšte nismo ni ušli, a ne zaokružili. I Marku Brakoviću sam obećala da ćemo imati jednu emisiju o pesmama. Pošto je očajan... Ne, daj mi sa piscima da sednemo, pričamo o brakoženosti. Nego šta ćemo, zato što je očajan, zato što od... Pa malo to, dosadno mu više. Od stihova cele noći ti si forsirala konjak, do danas je... A, to misliš? A, to može. Do danas rok, kaže... Rok poezija, da, to može uvek. Kaže da sada u ovoj današnjoj, jel, ovaj, rok dobro, poeziji ovako, nema da. Mesa, pa možemo i na tu temu da se okupimo, pošto sa koliko vas pratim, znam da vas i to interesuje. A to je ono što je besplatno i to je ono što je deo obrazovanja i ja ću sigurno pogrešno trebiti, ali to je šira svest. Takvo tumačenje svih reči i stihova koje koristimo ili čitanje tih istih stihova i knjiga, to je borba protiv ovog svega o čemu smo danas pričali. Dakle, način postoji, jedan je, prvo je zdravlje, drugo je, u stvari prvo je ljubav, iz ljubavi izlazi zdravlje i treće je obrazovanje, očigledno je sve skuplje, neminovnost je, dajte da maznemo dok može da se nađe negde besplatno. Hvala vam puno na ovoj današnjoj emisiji. Hvala tebi. Hvala vama što ste pratili. Mi nastavljamo emisiju sa gostovanjem iz kompanije BioSteel.